Bežični znači bežic. To ti je to što ti kažeš kabel, beskabelni. Ne radi to bez kabla. No, kako ne radi bez kabla, što priđaš? Možda, Ketvane, pa ja vas poštujem, ali to ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Alo! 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 Ama radi, ne zajebaj, molim te, radi, nego ja ne znam kako se pali ovo pino. Pa ne može se upali bez kabla. To ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Radio 2. Dobar dan svima, ovo je emisija Ne može to bez kabla. Ja sam Šćepan Vujsić, autor i voditelj emisije. Moj današnji gost je Atila Milojković, konstruktor lampaških pojačala, muzičar, elektrotehničku struku je završio, ima svoju grupu Heller Band. Atila, dobar dan, dobrodošao u emisiju. Dobar dan, hvala vam što ste me pozvali. Baš taj način kako sam te pozvao, ja i ti smo se davno upoznali, znači negde 90-ih godina je to bilo, na jednom od tadašnjih, da kažemo, sajmova hi-fi-a kod nas. Ja se sjećam da je konkretno bilo u hotelu Jugoslavija. Tako je. Čak je bilo nešto i neki security, predstavljanje nekih uređaja, pa bilo i audio, pa je valjda bilo samo audio. Audio, sajma. Video, show, security show. E, tako nešto. To je bilo pomešano. Ja se sjećam, na prvom spratu je bilo... Prizemlje i prvi sprat, bile su razne firme, bilo je mnogo muzičkih uređaja, bilo je mnogo sistema za tih security. Video sistema je bilo, razne kamere su se predstavljale, razni monitori gdje se sve to može pratiti. Bila je jedna ovako mešavina, bilo je dosta ljudi, bilo, što je jako bilo. Bitno. Toga se seća. I to je taj neki period, to su 90. godine, ja mislim da je to bila prilike negdje sredina 90. Jeste, jeste. Evo sad tačno dalje bila četvrta, peta, šesta. Toga ne mogu ni ja da se setim, ali za mene klinca tada koji je pre toga, na primjer, sam bio, mislim da mi je prvi sajam bio u Domu omladine, dal 90. 89. 90. I tu je bio Technicsov kao DJ CD player sa Jock Shuttle, sećam se, bio je čak i gramofon Oracle Delphi, njihov čuveni model, bilo je tu sve i svašta. To je za mene klinica tad bilo kao ono kao, pa onda kad sam išao u hotel Jugoslavije kao, pa tu su kao i domaći proizvođači, pa i naši ljudi znaju kao da prave. Meni je to bilo jako interesantno i onda sam, pošto se jako dugo dogovaramo za emisiju, ne možemo zbog poslovnih obaveza tvojih, pa kad smo se najzad dogovorili, ja sam završio u bolnici, što ljudi znaju, pa evo sad smo tu. Tvoj broj sam imao u memoriji, sačuvao sam ga još ono, eto, od kad imaš ti, jako dugo imaš taj broj, među prvima, znam gdje da sa kečevima kreće. Nisam ga menjao sve. I onda sam našao i rekao, ja ću poslati čoveku poruku, pa ako je on još na tom broju, jeste i... I za mene bilo iznenađenje kad sam vidio poruku, pogotovo da se u poruci poziva konstruktor sa sajma, show, audio show od 90-ih, ja sam odmah shvatio, rekao, ovo je nešto iz onih drugih vremena. Ovo je neki čovjek koji me se sjetio, znači ostao sam u lepom pamćenju. Čak i kad sam pričao, pošto često se čujem sa Sinišom Rankovim, koji mi je bio dva put gost u emisiji, konstruktorom zvučnika, i on je izrekao jako lepe reči kad sam mu rekao da sam te zvao da mi budeš gost u emisiji. Dosta te pohvalio i ono što je rekao da tvoja pojačala, što kažu, traju i dan danas, iako si ih pravio 90-ih, nema tu, kaže, šta ono, da se kvari, eventualno možda za mene se lampe, ajde, kvari. Lampe se troše, to mora, da, imaju svoj rok, one vremeno, naravno, to opet nije ni godinu, dve, to može, u zavisnosti od sistema, kako je napravljen, kako se te lampe koriste, one mogu da traju i u tom nekom sistemu, i do 5, i 6, i do 10 godina, znači nije baš ni to. Tako da se promeni, a jest, tako je, naglasuje da to traje, da rade. Meni je drago da su to ljudi primetili. Ja sam skoro vidio oglas, da li je čovjek Subotica, Sombor, da je bio oglas kao tvoje
pretplaćali snage. Ne znam, ne znam da li je bila cena, ali iz tih godina ono, neka kombinacija, ne znam da li u stvari iz tih godina. Ima na to sam sad skoro vidio. Viđaju se moji uređaj čak i ti iz 90-ih godina i sa početka 90-ih. I dalje su u funkciji, funkcionišu ljudi neko... Ja ih nisam vidio da ti kažem dugo, evo sad sam skoro vidio oglas, rekao ko da je neko predvideo, mada sam ja najavljivo na forumu ovaj, da ćeš biti gost, ali to što znam za tu dugotrajnost, eto, da ono... Evo jedan mališan ovdje, ovo je napravljen 96. godine, stoji kod mene, ja ga koristim mali pojačavač, mali single end 2x5 vati, to je, da kažem, najmanji moj rad, najmanji pojačavač, napravljen 96. I dalje radi. Tako, da. Svira kod mene. Reci mi, otkud ti uopšte u toj hi-fi priči? Kod mene hi-fi priča počela, ja sam kog klijenac to počeo, znači mogu čak da kažem sredina 70-ih, otprilike kad sam imao 10-te godina, ja sam 66. godište, pa tad je hi-fi i bio onakako zanimljiv ko danas što su mobilni telefoni, što su, ne znam, kompjuteri. Tad je hi-fi bio glavna zamena, glavna zabava i zamena za neki, kad se čovjek zovuče u kuću pa ne zna šta će, sad se bavi hi-fi, to. I krenuo sam kao klinac, imao sam starijeg brata, njegovo društvo, oni su 5 godina bili stariji od mene, pa sam ja odmah od njih neke stvari učio, oni su nešto kupovali, neki uređaje prodavali, njih je to zanimalo. Ja kao klinac sam gledao, slušao, video da tu ima nečega i počeo i ja da se zanimam. Znači tu već negdje su 10 godina, znači negdje 75-a, 6-a sam ja već počeo da maštam o nekom hi-fi sistemu, šta će moj brat da kupi, šta će mama i tata da nam daju pare, od njih smo zavisili da kupimo. Pa je onda došli, pa su došli ljudi koji proizvode prave konstruktori razni, pa meni krenula ideja, ako oni rade, mogu ja kad porastem jednog dana da se time bavim. To mi je nekako bilo zanimljivo, moj otac je isto bio elektrotehničke struke, pa me isto i to vuklo da idem na tu stranu. I došlo je do toga da sam ja uz tu moju maštu počeo da crtam, počeo da pravim kao na papiru neke zvučnike, neka pojačala. U tom periodu ja sam se u školi družio, celo školovanje sam bio sa Ivanom Bradačom, on je sin čuvenog našeg najvećeg možda konstruktora zvučnika, Viktora Bradača. I Ivan i ja smo tako ko klinci pričali o zvučnicima, pričali ono što on vidi kod tate, prenese meni, onda ja dođem kod njega, pričam sa njegovim tatom. Viktor je uvek voleo da s nama klincima priča na tu temu. Ja nekako imao sam onda uvijek neka dodatna pitanja, znači očigledno me to vuklo. Pa kakvi su ovi zvučnici, pa zašto su ovi zvučnici ovoliki, neki su ovolicki, pa zašto ima manji i veći bas, tako laički sam pitao. I tako krene neko učenje i neka zainteresovanost za hi-fi, a pošto je hi-fi elektronika, onda sam krenuo i tu elektroniku, a pošto je moj otac, kako sam rekao, isto se bavio elektronikom, onda i to mene je zanimalo, ima i on da mi pokaže te prve korake, šta je uopšte elektronika, šta se to uključi, kako se neki elementi spajaju, čemu služe neki elementi. I mene to, kažem, počelo da drži, onda su došle, ne znam, recimo, doba puberteta, već recimo 78, 9, 80, ja sam 14 godina. Razvija se čovjek, misli na neke druge stvari, ali onda sam ja počeo da razmišljam i o tom nekom hobiju. Znači, kao već neki odrastao čovjek, mada to i dalje klina sa 14 godina, ali kažem, telo se već razvija, um se razvija, došao sam do neke ideje da, ajde nešto konkretno da uradim. I opet se svodi priča na Viktora Bradača, pitao sam ga, zamolio sam ga za neke detalje, dao mi je neke crteže, ja sam 80. sa svojih 14 godina napravio prvi par zvučnika. Crtež je bio neki njegov, ja sam iskoristio ono što sam mogu u tom trenutku, potražio pare od mame, tate, da kupim nešto što mi je rečeno da kupim, da se to sklopi. Uzeo sam lemilicu u ruke prvi put, uzeo te delove, ti neki pasivni elementi koji čine skretnicu, tad sam to drugačije zvao, naravno nisam maltene ni znao šta radim, ali to su ti počeci. Ali kažem, suštine 80. godine, ja sa 14 godina sam već imao napravljen prvi par zvučnika koji je zvučao sasvim pristojno.
Pa dobro, imao si možda najboljeg mogućeg učitelja tada. Pa ja mislim da, pošto Viktor Bradać je zaista jeste veliki konstruktor, njegovi zvučnici su tada bili čuveni i danas se pomenju da su izuzetni. Znači, ja sam imao te neke predispozicije, zanimalo me i imao sam od koga da čujem i da vidim, što je jako bitno. Bio sam ja puno puta kod njega gdje sam slušao razne sisteme, razne zvučnike sa raznim pojačalima, kablovima, izvor zvuka bio ovakav gramofon ili onakav gramofon, ova glava, ona glava, znači sve sam ja to kao klinac upijao, meni to jako zanimalo i pamtio. I tako sam ja sa eto vrlo malo godina već počeo da ulazim u taj neki svet, naravno kao klinac, kao potpuni neki outsider, ali to su počeci. I to je sa 14 godina bilo kad sam eto došao do toga. Posle naredne 2-3 godine, 82. treća, sam napravio i prvo pojačalo. E, i tu se prelomio trenutak. Shvatio sam da su pojačala moja prava stvara. Znači, negde 82. tad sam imao 16 godina. Tad sam napravio prvo moje pojačalo. Jedan jednostavan zahvat, integrisano kolo, jednostavni pasivni elementi, napajanje. Sve se to stavi na neku dasku, taj čuveni daska sound u kome sam posle puno puta pričao. Pominjat ćemo. I tako se to, tako se kreće. Lepo, reci mi, šta bi, ajde malo da, kad smo već pomenuli Viktor Bradać, još koju reč da kažemo za njega. Kako su tebi zvučali njegovi zvučnici? Znaš šta je to, što sam ja naravno, kažem, bio tklinac tada i to je za mene bilo neko veliko iznenađenje. Ja sam u kući imao tada neke male zvučnike, nekog nemačkog proizvođača, ajde da ga ne pominjem, nije bitno njegovo. I onda ja dođem kod Viktora, on namesti taj sistem i kaže, ajde klinci da nešto slušamo, da vidimo. Potpuno iznenađenje, to je neki zvuk gdje ja prvi put doživim i vidim neku veliku stereo sliku, neki širok zvuk, gdje ja čujem neku dubinu, gdje nama Viktor objašnjava, vidiš, ovo su crnci, neki bluzeri, snimali direktno nogu koja udara o pod, znači tako i sa gitarom. Ja to stvarno tako doživim, ovo stvarno liči. Da gitarom udaranje nogom o pod, znači zadavanje tog ritma, što ja naravno na mom sistemu kućnom nisam mogao da čujem, tad sam imao, kažem, te neke komercijalne nemačke uređaje. I za mene je to bilo, znači, šok. Čuo sam snagu, čuo sam energiju, čuo sam tu pravu stereo sliku i počelo je to da me vuče. Rekao, ja hoću ovako da radim, hoću ja da budem kao Viktor Bradać. I sve to tako krenulo, ali kažem, to su zvučnici, ali kad sam malo preko, nakon dve godine prešao sam na pojačalo i vidio sam da sam ja u stvari u tome. To me nekako privuklo, ima više elektronike, danas bi rekli više softvera, znači više ima da se razmišlja, više ima da se ubacuje elemenata, da se prepravlja, da se dodaje, nekako sve mi to delovalo prihvatljivije za ono moje kako sam se usmerio. A reci mi za Viktor Bradača, on je pravio i pojačao. Jest. Ljudi ga više pamte po zvučnicima, ali imaju svoje pojačali, znamo recimo njegovog snagaša, to je bio power amplifier dva puta, ne znam, imao je velike snage, da li to bilo 100-150 W, snagaš, izlazni tranzistorac. Ali nekako nisam uopšte obraćao pažnju na to, jer i on sam je potencirao zvučnike i onda je cijela priča bila oko zvučnika, oko nečega što je zaista tad meni bilo referentno, jer kako su opet malo prolazile godine i taj moj brat koga sam pominjao, njegovo društvo, svi ti stvari, donosili su sve i svašta, slušao sam sve i svašta, ja sam opet to nekako po zvuku upoređivao, ja vidim da to, ti Bradačevi zvučnici su zaista bili za to vreme neka referenca. Pogotovo neki nizak opseg, recimo, kako smo i to laički govorili, basovi, niske frekvencije, to je zaista bilo impozantno. Kutije velike sa dve osmice, dva drivera, 8 inča basovi, kalotni srednji tonac, kalotni visokotonac, pa dobro, recimo 70. godine ili kraj 70. još uvijek su razne firme pravile konusne srednjotonce, konusne visokotonce, tako da kad se i pojave kalotni, to se već smatralo u ovo nešto mnogo dobro, pa kad se još to napravi kako treba, to je zaista zvučilo dobro. Ja sam imao prilike jednom da slušam njegove zvučnike i to je stvarno, stvarno dobro svira. Mislim, davno je bilo, ali znam da je radio čovjek i u Tanbergu, da je jeste, radio... Jeste, znam ja to, radio je u Tanbergu neke stvari, jeste... Što je veliki uspjeh, jer Tanberg je tad bio stvarno jedna onako, da kažemo, od jako poznatih i popularnih firma. Kao se danas kaže, brand, bili su... Da, bili su jaki i kod nas su imali jeste. Da se kupe. Reci mi ovako,
Zašto si baš se odlučio za lampaška pojačala? Šta je tu prelomilo da baš budu lampe? Pa, opet slična priča, znači pod uticajem starijih, možda su svi ti stariji oko mene, sami tim Viktor Bradač koji od mene bio stariji, ne znam ja, ako je on godište mog oca koji je bio 37. Mislim da je Bradač još stariji, možda 31. I taj moj brat stariji 5 godina i njegovi drugari stariji od njega možda po godinu od dve od mene, bili stariji po 5-6-7. Znači, ja sam stalno bio uz te starije, stalno sam od njih nešto novo čuo i ja sam jednostavno upijao kako oni pričaju i ja to slušam. I nekako je krenula ta priča od većine ljudi da su lampaši prave, da su to prave stvari, da su to pravo pojačalo. I sad, teško je napraviti dobro lampaš, lako je napraviti tranzistorce. Dobar tranzistorac ili neki, da kažem, osrednji tranzistorac, nije tu neka nauka u konstrukciji. Onda me vuklo ovi lampaši, kao mnogo su bolji, ali to je komplikovano. To je druga priča. Tu ima minimum, ne znam, 3 transformatora, izvozne lampe, pobudne lampe, postolja, žice, posebni kondenzatori, visoki napuni, male struje. Drugačije filozofija. I to je počelo mene da vuče, baš zato što je to teže, komplikovanije. Baš zato što tu ima nečeg, tu ima neko grejanje. Zašto je jednostavno kad može komplikovati? Pa ajde da kažem i tako. Da. Znači ima neko grejanje, ima neki anodni napon 500 V, možda ubije čovjeka. Pa ima, ne znam, mala struja 10-20 mA, 50, kako kod tranzistoraca bilo 2-3 A ili 5 A u protoku. Sad odjedno neke male struje, sad, na mene se to zainteresovalo. Druga stvar, izlazni deo, imate izlazni transformator. Zašto? Izlazna impedansa lampe je velika. Impedansa zvučnika je mala, 4, 5, 6, 7, 8 ohma. Kako sad prilagoditi 2-3 hiljade ohma na 4, 5, 6, 7 ohma? Znači imamo transformator, prilagođenje impedanse. To je sve meni tad bilo nešto nepoznato i to me onda vuklo. Počeo da radim s ovim, pitat ću nekoga za ovo. A sve vreme ta neka priča, lampaši su bolji. Naravno, to je subjektivno, neko kaže da su tranzistorci bolji, u redu. Neko kaže lampaši, mene je vukla ta druga priča, lampaši su bolji i to je kao pravi zvuk. I muzičari svi koriste profesionalna oprema, gitaristi pogotovo koriste lampaška pojačala, binska oprema. I to mene tako vuklo i ja sam na kraju otišao u lampaše negde krajem 80-ih. Znači od 82. kad sam radio prvog tranzistorca jednostavnog, zamajavao sam se da kažem, Tranzistorcima još par godina i 80, kraj negde bilo, 87. ili 8. sam napravio prvo lampaško predpojačalo. Bila jednostavne konstrukcije, dve lampe, dve duple triode 5751. I jednostavna konstrukcija, dobro je zvučalo, imao sam neki uspeh i rekao, od sada pa nadalje ja se samo lampom obavim. Pa dobro, eto, lampe što kažu i danas su jako popularne. Ljudi ih slušaju, kupuju, prave se, dosta firmi pravi lampaške pojačale i vole naši konstruktori to lampaške pojačale. Znaš što je interesantno, što su se lampaši vremena, naravno, zbog tehnologije, oni su malo otišli u drugi plan. Tokom, recimo, 80-ih, 90-ih, pa su se vratili. Danas su opet zanimljivi lampaši. Zanimljivi su ljudi koji se, eto da kažem, bave biofili, koji umeju da prepoznaju taj neki drugačiji zvuk, čuju da lampa zaista zvuči malo drugačije, po meni malo lepše. I onda i te lampe ponovo ih, ima ih u ponudi, evo danas na internetu vi imate gomilu lampaša, i skupih i jeftinih. Globalno gledano svi oni nisu loši i što je najbitnije, to ćemo uzdam kasnije pričamo, i ti jednostavni lampaši jeftini mogu da zvuči mnogo bolje nego kako jesu. Da. Jer u suštini konstrukcija cevnih pojačala je, zna se kako, šta treba da se uradi da bi to bilo to, da se dobije dobro pojačanje, da se dobije izlazna impedansa niska i da se dobije ta neka linearnost frekventa i da to zazvuči, da zasvira, kako mi kažemo, neko, ovo pojačalo svira, to je taj izraz. Ljudi često za lampaše govore, jao, topliji mi je zvuk, prijatan, jao što svira toplo. Jeste. Taj sam izraz ja puno... To je taj izraz kao toplo zvuče. Taj sam ja izraz puno puta čuo, mada evo ja konstruktor lampaša pravo da kažem, ja i dan danas ne znam što to znači. Ali taj izraz sam čuo milion puta... To je taj popularan izraz za lampaša. Popularan, to je možda komercijalni. Ja mogu da kažem samo da meni lampaši sviraju prijatnije, ne zamaraju, nisu oštri i da imaju neku svoju boju tona. Dakle, sad to dalje topo,
kome vruće, kome hladno. Pa da, kako ko nazove, kako kome... Čuo sam puno puta izraz, ali kažem, evo, pošteno, ja i dan danas ne znam šta im to znači. Da, pa dobro, to oni koji pričaju, znaju i ja to tako nekad umem da kažem. Ovaj, reci mi ovako, koje si konstrukcije koristio kod svojih pojačala koja si pravio? Od čega sam krenuo, da krenemo, dajte to da bude, krenuo sam prvo od predpojačala jednostavni, kako sam rekao. Onda me zanimao izlazni stepen, počeo sam sa push-pull, pa sam radio integrisane verzije, znači preamp plus power amp, kombinacija opet push-pull, pa sam opet prešao na single-ended, imao sam jedan period malih single-ended, radio sa L34-kama, to je izlazna lampa od 25 W, s kojoj može da se izgura nekih 10 W, naravno u pentodnom spoju. Pa mi to bilo interesantno jedan period, sa efikasnim zvučnicima to može lepo da radi, izloži zvuk molišano 5 W, znači to mora da se zakači na zvučnike efikasne, sad komercijalni izlaz je to je efikasno, ali da kažemo od prilike preko 91, znači 91 decibeli više, prioteč opterećenje od 1 W smereno na 1 m, da da toliki zvučni pritisak, znači 91 ili više, to je već dovoljno da se i slabija pojačala single end tipa 5, 6, 10 W da se čuju dobro. I ovaj, single end sam radio, pa sam se ponovo vratio na push pull, pa paralel push pull, pa push pull triodni spoj, tetroda, pentoda spoj, pa push pull AB klasa 1, AB 2, A klasa. To su sve kombinacije gde se dobija nešto na zvuku, a nešto si gubi, naravno. Nije sve idealno. Kada bi postojala konstrukcija lampaša idealno, svi bismo napravili taj idealan i ne bismo se zamajavali sa drugim konstrukcijama. Znači svaka konstrukcija, single-ended pojačala, imaju svoje prednosti, ali imaju mane. Push-pull također imaju svoje prednosti, svoje mane. Push-pull pojačala su pojačala veće snage, izdržljivije su, lampe duže traju. Single-ended imaju dobar zvuk, odličan zvuk, lampe su maksimalno opterećene, kraće traju. Može da se reši taj problem, kod starih lampaša je obično bilo dugmence, jedna je ovoga ovde. Znači kombinacija full power ili reduced power. Šta to znači? Single-ended lampa radi u maksimalnom režimu, ako je lampa L34, recimo pomenuo sam je 25 W, mi ćemo da opteretimo sa 25, ali ako slušamo muziku onako normalno kao glasnoća televizora, to je nivo od 100, 200, 300 mW. Zašto bismo mi opterećivali lampu sa 25 W, trošili punu njenu anodnu energiju, anodnu disipaciju, a slušamo sa 100, 200, 300. Ugradi se to dugme reduce power, spusti se na neku drugu vrednost, ne mora uopšte bude opterećena sa 100%, i dalje imamo punu A klasu kada slušamo na nivou od 100, 200, 300 mm. Koliko slušamo, zavisi od ulaznog signala. Prosto rečeno, znači kad utišamo, nama je rasipanje od tih 25 W zaista suvišno. Šta dobijemo s time? Dobijemo tako što malo prištedimo tu lampu. Znači, stara pojačala su imala, recimo ako je pojačalo 50 W, on ima dugme da piše output power 50 W ili klik 10 W. A to je upravo to. Taj reduce power, da se izlazna lampa sačuva, da kad slušate tiho ili vam je neki zvuk manje kvalitetan, ne moramo da maltretiramo tu izlaznu lampu da je trošimo uzalud. Može da se smanji. Naravno da kad se stavi u niži režim ne treba od nje očekivati maksimalni zvuk, niti neku snagu, jer to je za tiho slušanje. Ako vam treba ozbiljno zvuk, morate da stavite na full power, A klasa, maksimalno anodno opterećenje i onda se dobije dobar zvuk. Znači to je osnovni problem single-ended pojačala što se izlazna lampa brže trši. I onda je korisno imati ovo dugme što sam pokazao, output power da bude full ili reduce power. Znači pravio si i jedne i druge konstrukcije? Jes, znači i push-pull i single-ended i paralel sistemi sa visokom strujom high current ili sa manjom strujom, opet da se sačuva ta lampa, da se dobije veća snaga. To pojačalo ide u B klasu, ono u stvari ima veći izlaznu snagu. To je osnovna prednost push-pulla, što naravno nije tu u B klasi, to je AB klasa. Vi uvijek imate neku mirnu struju koja zapravo i čini pojačalo da bude u AB klasi. Ako bi radilo u čistoj B klasi, zvuk bi bio isprekidan. Ne možda radi u čistoj B klasi, to je u domenu teorije. Znači mora da bude u AB klasi, onda je uvedena AB1, AB2 sa malom
mirno struje, bili sa velikom mirno strujem. Lampe se sačuvaju, snaga je mnogo veća u push-pullu. Zvuk kakav je, zvuk je odličan naravno zato što je lampaško pojačalo, ali single ended može malo da bude lepši, malo puniji. Zbog svoje konstrukcije. Ali što kažu, sve ima svoje. Pa sve ima svoje, kažem. Nema idealno pojačalo. Da se opet kažem, vratim. Da postoji idealno, svi bismo ga pravili i kraj priče. Ovako, svako pojačalo ima neku svoju manu i naravno svoju prednost. Da li si pravi neke hibridne konstrukcije, tipa ono lampaški preamp, pa transistorski snagaš? Upravo to sam radio. Šta bi bilo? Pa nije to loša uopšte kombinacija. Mislim, dosta ljudi kažu, to mi je kao... Ne, to je dobra kombinacija. To im je kao najbolja kombinacija. Da, to treba dobro sastaviti. Problem su impedanse, što vi imate u pretpojačalu izlazne ove ulazne triode lampice, koje rade sa visokom impedansom. Onda imate izlazni deo tranzistorski, može MOSFET, malo bolja kombinacija, ali on ima veliku parazitnu kapacitivnost, pa to donosi drugi problem. To je tek... druga, da kažem, problematika. Problem je što izlaznu impedansu pretpojačavačke lampe, opet od nekoliko kiloma, nekoliko hiljada ohma, treba prilagoditi na ulaznu impedansu tranzistorskog dela koja može biti kilom, dva, tri ili deset. A ovdje može da bude 50 kiloma izlaz. Može bude i pet, zavisi od tipa lampe. Ali opet sve to zavisi, treba znači prilagoditi. Kad se to prilagodi, vi onda imate, da kažem, pojačanje 1:1. Šta to znači? Ako je lampa pretpojačavačka dovela neki nivo na 5 volti, vama će ovdje izađe 5 volti. Ako izlazni tranzistorski deo pojačava, to je onda uzalud. To onda nije lampaški hibrid, to je onda tranzistorac. Znači morate kompletno pojačanje da uradite u lampaškom delu, tranzistorski deo samo to treba da prenese na nisku impedansu od 4,8 ohma, 5,6,7, 3,0, 2, sve jedno. I u tom slučaju vi imate koristan signal, na niskoj impedansi ne treba vam izlazni transformator i to je velika prednost hibridnih pojačala. I šta je tu jako dobro? Što sa hibridnim pojačalima lako je dobiti veliku snagu. Mi nikakav problem napreti ozbiljno pojačalo 2x100 W. 150 W. Nikakav problem. To im je velika prednost i naravno cena i manja košta. Izlazni deo gdje su tranzistori za tu i tu snagu mnogo manje košta nego izlazni deo te snage sa lampom. Tako da hibrid ima dosta tih prednosti. Može da bude velike snage, može da bude jeftin. Sa izlaznim delom gdje su tranzistori ili MOSFET-ovi, možete lako da napraviti A klasu i A, B, što god vam treba. Nije to neki problem. Nemate obrtače faze kakve imate kod klasičnih lampaša gdje su push-pull pojačila, gdje morate pozitivni pa negativni signal morate da obrnete da biste pobudili dve iste lampe. Kod tranzistoraca vi imate NPN, PNP, nemate tu mnogo neke filozofije sa obrtanje faze. Zato što jedna faza će pokrenuti jedan, a druga faza će pokrenuti drugi. A kod lampe koje su iste, imate obrtač faze. Znači, komplikovanije. Više košta, lampe su skuplje. Izlazni tranzistor od 100 W može mnogo, mnogo manje da košta nego izlazna lampa od 100 W. Ogromna razlika može biti u cenu. Reci mi, ajde da malo pređemo ovako. Da li bi nešto još dodao za lampe? A ovdje smo nešto dupla trioda, pentode, triode, dupla trioda 63-36, svašta smo zapisivali. To sam eksperimentisao, pravio sam single ended pojačalo sa duplom triodom 63-36A. Jedna debela lampa, debela mislim, staklo je debelo kućište, unutra su dve ogromne triode, tu ima ukupno 60 W. Lampa je dala uspeh, ali to nije ono što sam ja na kraju očekivao i onda sam ja prestao s time da se... Bavim, vratio sam se na klasične izlazne pentode tipa 677L34 i manje lampice kao recimo ove L84, 66GT. I to su lampe koje su, da kažem, komercijalne, mogu da se kupi dan danas nove potpuno, prave se i dalje. I to su lampe koje su oprobane u raznim sistemima. Da li je to hi-fi, da li je to profesionalna oprema binska kod muzičara. Znači, to je lampa koja je dokazana. Pogotovo 34, ona je najviše mislim eksploatisana. I s time može jako lepo da se radi, da se napravi, da se dobije i snage i zvuk. Tako da sam od tih izlaznih trioda odustao, pogotovo ta 63-36. I ima jedna kombinacija da recimo uzme se ta izlazna lampa pentoda, veže se u tetrodu, veže se u triodu.
dobije se manja snaga, ali se dobije malo bolji zvuk. Znači opet imamo kompromis, dobijemo jedno i gubimo drugo. Sad kome šta treba, neka odluči. Pred pojačalo može da bude i pentoda, ali to se radilo godinama. Ali treba ipak i ozbiljnije to napraviti sa triodom. Dobra trioda ipak. Odlična stvar za pretpojačenje. Šta bi ti rekao onda na kraju lampe ili tranzistori, ti bi rekao lampe? Više volim lampaška pojačala, taj zvuk mi više odgovara. Tranzistorska pojačala imaju svoje prednosti, manje koštaju. Ja pričam u izradi, naravno. Krajnja cena, znači marketing, propaganda, etiketa, firma, to nema veze sa proizvodnjom. Naravno, pričamo o proizvodnji i o zvuku. Znači, tranzistorska pojačala imaju prednost snagu, lako napraviti snagu sa tranzistorskim pojačalom, samim tim tu imate dinamiku, samim tim možete napraviti možda i širi frekventni opseg koji vam do duše i ne treba da radi do 200 kHz, potpuno suludo kad instrumenti rade do 10-15 kHz, ne više, i čovjek čuje do 20 kHz, oni koji utrenira, znači oni 200 kHz, oni čak i nebitno. To je dobro ovako tehnički da kaže, se radi do 200 kHz, lampaši baš to i ne mogu, naravno da mogu, ima lampaše koji rade i na gigahercima, ali to nisu audio pojačavači, to su radarski pojačavači, može s lampama se urade i te frekvence, ali u audiotehnici to onda nije uopšte bitno, znači da će da nam svira do 200 kHz, ako što tranzistor svira. Generalno, znači s tranzistorcima se dobije veća snaga, lakše ih je napraviti, manje koštuje u izradi i to je zvuk koji ljudi najviše možda vole i što im je, ima ga najviše po kućima. Zanimljivo, ljudi to kupuju, jeftin je, to sam već rekao u izradi, nema šta da se polomi, nema šta da se zagreva, to su neke prednosti tranzistorskih pojačala. Kod lampaša vi imate, ajde da ga grejamo minut, dva, tri, 15 minuta. Pa i pol ajde, sata, pa, sat, ono, što lampe kažem. Lampe ako vire napolje, nemoj deca da tu priđu, ja sam imao gomilu kvarova, gdje čovjek dođe s nekim lampaškim pojačalom, gdje je samo polomljena lampa, zato što kaže, dete mu je to cimalo i... Znači, to su problemi, staklo, vruće, greje se, ako su lampe upakovane unutra, onda to nema tu draž. Dakle, lampaško pojačalo, lampe unutra i ne vidi se. Da. Nije se poklopio vizualni efekt sa zvučnim, da. Reci mi ovako, da li si za analogiju ili digitaliju, s obzirom da, ajde, ti koristiš i magnetofon, koliko znam imaš, jel tik, taskam nešto? Taskama imam. Pa vidi, analogni zvuk ja volim, s njime sam, na njega sam i naučio. Kad sam se bavio muzikom, analogija mi je bila jedini način proizvodnje zvuka. Volim analogiju, naravno ona ima gomilu problema, ali ima i nekih opet prednosti. Znači sama ta traka na taskamu kad se zavrti na 38 obrtaja, nije to uopšte tako loš zvuk. Može da se drugačije pakuje zvuk, da se seckaju, da se spajaju delovi pesme, da je malo igre. Ko voli s time da se, da kažem, baš igra. To je zanimljivo u tom smislu. Naravno, ne mislim na kasete, nažalost. Kasete jesu puno prodavane komercijalne stvari, ali ipak su one degradacije zvuka. Znači kasetofon kasete, to je degradacija zvuka. Magnetni zapis na široj traci, na velikoj brzini, sa velikim glavama, veliko magnetno polje. To je dobra stvar. Analogni gramofon, mislim gramofoni jesu svi analogni, ali danas ima gramofon sa USB-om, koliko sam vidio. Da, pa. Staviš analognu ploču, sve analogno i onda izlaz USB, ide u kompjuter i onda snimaju. Ima i koaksijalni digital, možda ga priključiš gramofon na konverteru. Da, onda da kažem analogni gramofon, znači klasičan red 2 izlaza činčar, klasičan, tu je niskofrekventni izlaz, audio signal koji treba proći kroz dodatno pretpojačalo, gramofonsko pretpojačalo sa onom RIA korekcijom i tako dalje, da bi to zazvučilo. Koji gramofon koristiš? Imaš i gramofon? Jedna Torensa, naravno, šta bi drugo imao. Ne koristim ga puno. Što baš Torens? Mislim, jako je popularan kod nas, ajde pitam i tebe zašto si se odlučio za Torens. Znaš kako, gramofona, imao sam svakakve gramofone, na kraju sam se zadržao na Torensu, imao sam i Torensa nekoliko raznih, i tu sam stao i to zvuči lepo. Ja s Torensom postignem ono što meni treba i neću više da eksperimentišem. Zadržao sam ga, retko ga koristim, ploči dalje imam. Nisam jednu ploču prodao. Ali retko koristim.
Imao sam naravno svoje lampaške predpojačavače za gramofon, za gramofonsku glavu i dodatno, znači ako treba za noć u moj koji u glavu, sve sam lijepo sam uradio i no, to je izvanredno funkcionisalo. Ali kažem, volim analogni zvuk, ne slušam ga samo zbog, mislim ne slušam, manje ga danas slušam samo zbog praktičnosti. Da se muzika sluša. Ne ustajati stalno. Tako je, i danas se muzika, kao pogledajte, ljudi slušaju muziku preko telefona. Mislim, to je degradacija zvuka, ali ljudima je to jednostavno praktično. I onda sad i ja nekad zakrčim, napunim hard disk sa raznom muzikom, pa nekad mi svira, kad mi samo treba ono tiho, da nešto čujem, da mi ne bude tišina u kući. Svira mi muzika preko hard diska, kad mi treba odiljan zvuk, uključim taj gramofon, uključim CD digitalija, i više mi se sviđa gramofon. Dobro, znači gramofon, šta bi rekao, za danas ono dosta su popularni konverteri, da li bi nešto o tome rekao, pa pojačalo u D klasi. Da, ne bi o tome ništa, to nije moj fah, slabo to poznajem i ne zanima me, ne zato što ne smatram da je to ništa loše, jednostavno to je nova tehnologija u koju ja nisam ušao i ne redi sa to da pričam, znači da, dobro, moj domen je analogija. I taj period kad sam učio, pa dok sam nešto naučio, to je taj period. A reci mi, da li ima nekih još uređaja koje bi izdvojio iz tog perioda? Eto, na primjer, imaš Tascamov trakaš, imaš Torrensov gramofon. Da, Tascamov trakaš. Ima li nekih uređaja koji su ostali na tebe dobar utjecaj? Jeste, ostali su neki... To je sistemom, to je da kažem ceo sistem. Ajde da kažem pojedinačno, sad će bude veliko iznenađenje. Kao klinac, mene je ostavio, već sam bio klinac pa slušao, svakaka bezvezna pojačala stvarno. Su se nekada pravili pojačavači nekako, ko danas da kažeš telefonski zvuk onako, pravilo se samo da svira, nije se baš obraćala, hi-fi je bio nešto posebno, nešto skuplje, pa kad se dođe do ozbiljno hi-fi urođaja to se čuje, čuje se da to radi ozbiljno. E, tako ja tu uz te promjene ovo pojačalo, ono pojačalo u ono vreme, sad već pričam, to je početak 80-ih, znači tu sam ja negdje imao recimo 82. treća, tu negdje su nekih 17, 18-19 godina. Došao sam do Sansui AUX1 pojačila koje u to vrijeme meni bilo nešto nevjerovatno. Tranzistor, to kaže sad si iznenadi. Tranzistor, smo u to vrijeme je bio ovaj... zainteresovan, rekao, ozbiljno je radio. To im je bio što kažu. Ja mislim da to njima i dan danas najbolji pojačilo. Aj sad to malo ovako pričam. Pojačilo, da, pričam ne baš, ali mislim da oni bolje pojačilo nisu napravili. Imali su one serije AU9-ke one i to. AUX1 je zvučao dobro, prvi put sam ga i vidio kod Viktora Bradača. I ovaj, koristili smo ga, slušali smo kod njega puno puta, bio i kod mene, ja bi sjedan, to stvarno dobro zvuči. Znači, u tom periodu, to je bilo to. To bi izdvojio. Pa dobro, to tad jeste bilo stvarno. E sad, ovo što se tiče lampaša, ima opet nekih jako dobrih, ali tu sad, ajde ne pominjem, proizvodjače nije... Pa možeš, nije, kako želiš. Ne bi ja sad da pominjem sad. Proizvodjači, ali ima, znači, lampaški pojačala koji su izuzetni. Po zvuku. Ja ih vidim tehničko, čim ga vidim kako je napravljen, zaista i ja sam oduševljen nekim radovima. Ali ima i lampaša koji su zaista napravljeni na tranzistorski način, što ja kažem. Nažalost, ima to. Što kažu, ima svašta. Reci mi, kako je bilo uopšte raditi, praviti hi-fi 80-ih i kakva su tu uopšte bila vremena, kako su se kupovali delovi, uređaje i... Interesantno su bila vremena. To nije bilo, da, evo, možda to sad, drugačije vreme. Tamo negde kraj 80-ih, ja sećam, ja i moj drugar sednemo u kolo i odemo u Minhen. Po delove, eto, tako to izgledalo. Ozbiljni delovi, veliki izbor, bilo je u Minhenu se kupi po raznim radnjama, a kod nas je bilo isto. Imali smo mi radnje u to doba. To je još bila SFRJ država, imale su radnje da se kupe s elektronskim komponentama. Imali su da se kupe tranzistori, kondenzatori, otpornici, imao je veliki izbor. Moglo je to da se nabavi, bilo je tu i jeftinih delova, ali bilo je i kvalitetnih delova. Znači, to nije bio, problem. U Beogradu je bilo više takvih radnje. To nije bio problem. Znači, nabavljali su se delovi, sklapali su se, konstruktori su bili na svakom, da kažem, čošku. Bilo je puno, ljudi su se bavili hi-fi i dalje. Bilo je puno hobista. Jel bi istako nekog još pored Viktora Bradača iz tih? Pa ja mislim da Viktor Bradač u tom periodu zaista vrh broj 1. Tako da,
da ne pominjamo. On se družio se Viktor i sa Borjanom Kostićem. Jeste, pominja je Borjana Kostića, pominja je profesora Radonjića. Ali ovaj, ja kažem, opet bio sam klinac i ne mogu ja sad detaljno pričam o nekim tu stvarima koje naravno i ne znam. Dobro, ajde vratit ćemo se na ovo, na 80-te, kakva su vremena bila, što kažu, za uređaje, za... A tu je bio vrh, ja mislim, za uređaje, vrh, 80-te su vrh i lampački pojačali, lampači su se još uvijek tada cenili, prodavali, pravili, 90-ih je to malo splasnulo, pa se sad vratilo, što kažem, 2000-ih, znači u 80-ih godina je ozbiljan hi-fi sistem bio zaista nešto jako bitno u kući, kom je stalo do muzike, znači da unese u kuću ozbiljne zvučnike, pojačalo dobre kablove, dobar izvor zvuka, tad je bio naravno gramofon. I ovaj, dobro snimljene ploče, i to je tad bilo jako bitno. Direktno rezane ploče, ili već neki vendori muzičari koji su se bavili dobri zvukom, pa da se takva ploča nabavi, se stavi na gramofon sa dobrom glavom, sa dobrom ručkom, dobro pretpojačilo za gramofonski deo, da sve to zvuči kako treba. Bile su dobre 80. godine za hi-fi, izuzetno dobre. Mislim da sve ono što je falilo 70-ih, ranije što je bilo 60-ih, 50-ih, to nisam pratio. Znači, mogao sam unazad da pratim ili tad nisam ni bio ovom vrstom, naravno. To nisam pratio, ne vjerujem, jer sam neki uređaj vidio, ne vjerujem da tu baš neki hi-fi cvjetao. 70-ih je bilo pokušaj, ali 80-ih godina, ja mislim da su zlatne godine hi-fi tehnike. Tu se zaista pojavilo mnogo izuzetnih proizvođača pojačalo. Kasnije, ovaj, u drugoj polovini, da kažemo 80-ih, krajem 80-ih i početkom 90-ih bilo i krenulo se pojačalo da se prave sa konverterima unutra, pa je mogo čovjek da priključi... Mogle. Ovaj, što mogle, kažu, ta ideja opet i, tako je moglo da se sluša, da se koristi. To je tad bilo onako dosta, dosta popularno. Jeste, bilo je... I 90-ih je ono što kažu i CD dosta uzomaha, ono ploče su... Počelo se ploče su 90-ih, jeste, da se prave, pa su ljudi počeli da prodaju gramofone u bescjenje, ono kasnije. Ovaj, ko je bio pametan tada kupi dobar gramofon, mogao je. Tako je. Ovaj, međutim, evo, ljudi su se opet vratili na ploče, na... Ja sam u to vreme kad je krenula ta digitalija, znači baš 90-ih prodao i moj magnetofon, ne ovo kaskama koga imao, nego imao sam drugi, isto sam ga prodao baš tako u bescjenje, rekao, dva magnetofona da imam, to je već pretjerano. I ovaj jedan otišao bez cenje. Takve su vremena jednostavno bilo. Da. Takva vremena. Reci mi ovako, ajde, reci, kako se po tebi pravilno gradi audio sistem? Sad ne znam konkretno. Pominjali smo nešto i uklapanje sa vrstom muzike i generalno. Kako bi ti rekao, na primjer, kako bi ti sad kad bi počeo da gradiš audio sistem od početka, kako bi to... Ajde da krenemo ovako, audio sistem služi da se sluša muzika, da krenemo od toga. Znači, šta je tu bitno? Ko šta voli da sluša? Ako slušate rock muziku ili ako slušate klasičnu muziku, nije baš isti sistem za obe vrste muzike. Nažalost. Znači, opet nešto univerzalno ne postoji. Ili da kažem ovako, može univerzalno, ali bit će sve prosječno. Ko voli rock muziku, mora malo drugačiji sistem da ima. Ko voli klasičnu muziku, ili čak opere, bi dominirao vokal, tu mora potpuno neki drugi sistem da svira. A naročito sistem koji se odnosi do zvučnika. Ljudski glas je jako zahtevan, kad se to snimi kako treba, mora ozbiljno zvučiti da reprodukuje, znači mora da ima i gabarit. Znači, za rock muziku, ono što je mene opet najviše zanimalo, sistem mora da bude isto malo drugačiji. Znači, da se prilagodi zvučnik, pojačalo, izvor zvuka, rock muzika. U najčešćim slučajima nije baš ni reprezentativno snimljena. Znači, treba i to uzeti u obzir. To su neki prosječni snimci, pa da kažemo velikani rock muzike, ne znam, Led Zeppelin i tako neki bendovi, ih pominjam, vi nećete tu naći neku vrhunsku produkciju. Znači, kako prilagoditi da vi kad slušate da vama to dobro zvuči, da se to lepo čuje, a sam zvuk je za to vreme bio možda ok, ali je generalno gledan ipak to neka prosječna produkcija i sad. Mora se prilagoditi audio sistem i izbor muzike. S obzirom,
Da li bi nešto još dodano to? U kom kontestu? Pa, na primjer, koja bi po tebi bila najbitnija ovaj, stavka u sistemu? Kad se krene, neko kaže najbitniji izvor, neko kaže krenuo bi zvučnik i pojačala, neko kaže krenuo bi od pojačala. Ja bi krenuo i zvučnik i pojačala. Moja neka filozofija da je te uvijek najbitnije pojačalo, pa da sad neko kaže zvučnici. I zvučnik i pojačalo, oni su jako bitni i šta je tu najbitnije u stvari u tom paru? Treba ih prilagoditi jedno drugome. To je jako bitno. Vi imate pojačalo sa nekom, s nekim svojim frekventnim opsegom, sa nekom snagom koliko može da ga. S druge strane imate zvučnik koji je možda drven, neefikasan, treba mu više snage. Ili imate zvučnik koji je frekventno ispeglan, ali opet zvuči sirovo, kako mi to biofili kažemo. Ima malo neku, nema neku finoću, fali mu nešto. I sad zamislite vi na njega, zakačite sirovo pojačalo koje je malo oštro, sirovo što kažemo. Onda taj kompletan zvuk može dodati u neki špic. Grafički si izražao prikaz, frekventna karakteristika, pa neki špic koji štrči, to se čuje. I to kad se čuje, onda to više nije neki kvalitet audiofilski, to već ide u prosečnost. Znači, generalno mora da se prilagodi pojačalo zvučniku. Svako pojačalo ima svoje pojačanje, svoju frekventnu karakteristiku i svoju parazitnu kapacitivnost koja najviše kvari zvuk. To isto ima i zvučnik, to isto imaju i kablovi. To sve mora da se podesi. Vi možete uz tu parazitnu kapacitivnost da dobijete obaranje visokih frekvencija, recimo na 10-15 kHz, koje možda bude neznatno, ali sam zvučnik može isto to da radi. I vi sad duplirate. Ovaj obori za decibel 2, 15 kHz, ovaj drugi isto to, i odjednom dobijete spuštene visoke, zamućen zvuk, tupavi zvuk. Srednji ili basovi onda postanu malo naglašeni, jer ovoga nema, fali, recimo tu par decibela fali. I dobijete neku nelinearnost. I sad kažete, ovaj zvučnik je odličan, ovo pojačalo odlično, ali oni se ne odgovaraju jedan drugom. Znači, treba eksperimentisati. A onda da se vratimo, što sam rekao, izvor zvuka. Ako stavite na cijel taj sistem rock muziku, ako stavite jazz muziku, koja je jako dobro snimljena i koja najčešće je reper, za slušanje uređaja, znači i tu može da bude velikih promjena. Kažeš, kako mi je na ovoj muzici neki džez, ovo dobro zvuči, onda staviš neku plastiku, zvuči tu pravo nešto fali, nema neku pozadinu, nema neku stereo sliku, nešto. Mi kažemo, ali prosti je kao zvuči ko moro, fali mu nešto. To nije to što bi se rekao. Reci mi, tvoje mišljenje o kablovima, sad si ih pomenuo, eto i kablovi, zvučnici, pojačalo. Kablovi su jako bitni u zvuku, nema šta. S tim što ja s njima nisam isto eksperimentisao, nije to u mom domenu. Probao sam razne kablove, ima uticaja na zvuk. Naravno da ima, nije to samo eto. Često se čuje da je to malo priča za decu, ali nije. Utiču kablovi, ne može puno da utiče, ali opet plus minus pola decibela, jedan decibel na nekoj frekvenciji može mnogo da znači. Kad napravite cijel audio sistem i dobijete tu jedan decibel ili pola u onome što vam zatreba, onda ste napravili odlično stvar s tim kablovima. Vi imate i sobu. Soba je isto jedan jako loš audio sistem. Soba može da zvoni, može da bude suviše mrtva, soba može da bude uska, dugačka, kao neki tunel, degradacija zvuka. Može da bude kockasto što i nije loša, a može da bude sa niskim plafonom što je loše. Može da bude sa jako visokim plafonom što je opet loše. Gore vam je jeka, eho, reverb, reverb. Kako bi se reklo, profi muzičari. Znači, soba, sistem, kablovi, sve utiče. Možda kablovi utiču najmanje, ali utiču. Sve ima svoje, sve ima svoju namenu u sistemu. I još jedna stvar, ajde da razumijem možda najbitniju stvar. Ja ovo pričam malo na nivou apsolutnih vrednosti. Znači, ako zafali nešto malo, to se preuveličava. Znači, neko ko nema utrenirano ovo, nekome kome to nije bitno, a to neće ni da primeti. Pa ljudi danas slušaju, što kaže, muziku i na telefonu koji im je lepo. Pa ako imaju neke malo bolje zvučnike, onda im je još lepše. I sad ja mu pričam, znaš, ovdje imaš 1 decibel, sednem i kažem, ovo ti sve ok, ali ti 1 kHz malo viri, ili imaš rupu negdje na 500 Hz, ili nemaš možda dubinu dole na, ne znam, 50 Hz. To prosječnom čovjeku ne znači ništa. Tako da, te male finese što ja kažem utiču, one utiču, ali treba to i čuti. Znači, to mnogi možda ljudi neće ni dobro da pažnju na to.
pominjali smo impedansu kabla koja treba da se prilagodi pojačalu. Parazitne kapacitivnosti je jako bitna koja treba da se prilagodi, jer kabel nema neku tu uticaj, nije kabel 4, 8, 5, 6, 7 ohma, nego ima tu parazitnu kapacitivnost koja se dodaje na kapacitivnost sabirajući ili paralelno vezano, kako bi zapravo paralelno vezano sabio se kapacitet. To se sve dodaje na izlaznu kapacitivnost pojačala, kabel, zvučnik. To sve ako se sabere i ako bude tu neke veće vrednosti, može doći do degradacije zvuka. Na visokim frekvencijama se to čuje. Treba voditi računaj od toga. Reci mi ovako, ti si radio i kao ton majstor, tonac snimatelj, šta bi rekao, na primjer, danas postoje, da kažemo, ovi muzički izdanja koje su zvučno, da kažemo, dosta drugačije nego pre. Znači, snimaju se XR, CD-ovi, SACD-ovi, sad su tu ploče od 180 grama, kažu, produkcija je napredovala, Stockfish Records, na primjer, pominjao je gost koji je bio Petar Antonović, koji je oduševljen s njima, ima tu i drugih kuća, dosta se sad to pušta i na sajmovima hi-fi-a i kod nas, po salonima hi-fi-a, kod zastupnika i prodavaca hi-fi-a. Šta bi rekao, tu je onako, da kažemo, to su praktično neki diskovi gdje god ih pustiš u bilo kakvom skoro sistemu, dobro sviraju. Čuće se. Meni je, na primjer, rekao ovaj čovjek iz jedne naše firme, nije bitno koja, prodaje diskove za jednog muzičara. A da, kaže, obično, kaže, ovaj, te diskove kupuju ljudi koji imaju loš sistem, kao loš zvuk u sistemu. Pa da izvuče malo. Pa da izvuče, ovaj. Šta bi rekao? Vidi, današnje produkcije... Od današnje produkcije. Jako dobro. Napredovali su u svakom domenu i ta digitalija pomaže, možda i najviše ona pomaže. Ljudi su napredovali, čak su se i školovali za takve stvari. Oni ko prvi put počne da radi u tome, on odmah dođe u dobar studio. Ima ko da mu pokaže. On odmah se susretne sa ozbiljnim uređajima, što mu uči na ozbiljan način. Nakon 10 godina taj tonac bude ton majstor, producent vrhunski. Znači, produkcija je generalno napredovala, današnji zvuk je mnogo bolji nego ranije. Taj CD ili već bilo kakav zapis je kvalitetnije snimljen, bolja stereo slika, bolja dinamika, sve to dignuto na jedan mnogo viši nivo. Ranije to sve bilo malo onako spušteno, prigušeno zbog sistema, možda i zbog ljudi. I ljudi se usavršavaju, nije to samo sistem. Znači, današnja produkcija je odlična. Ja sam radio 90. godina kao tonac, kao producent, kao snimatelj, analogni studij u pitanju, znači, taj nivo produkcije za ono vreme je bio ok, današnja produkcija je to prevazišla, mnogo je bolja, uz bolju opremu. Danas i ja kad uradim neku muziku, isto koristim digitalne sprave, digitalni zapis, digitalna obrada. I jeste i taj zvuk mnogo bolji nego onaj koji sam radio 90. godina, kad se radilo sa analognim uređajima, koji su za to vreme bili vrhunski profesionalni uređaji, ali jednostavno vreme ih je pregazilo. Mi ljudi, tonci, muzičari, mi smo se prilagodili novim stvarima. Jer, ako bi ja ostao uporan onako kako sam naučio da kažem to, onda bi i moju produkciju pregazilo vreme. Znači, danas je bolji zvuk. Generalno. A reci mi, šta bi rekao, na primjer, imao sam dosta gostiju koji su polemisali o mikrofonima, kažu da su nekad pravili bolje mikrofone nego danas. Bilo je dobrih mikrofona. Neumann, na primjer, kažu još oni stari. Neumann je najčuveniji bio. Odlični su bili Neumanni. Danas se koriste u mnogim svjetskim studijima. I tu ja ne bi ništa, nikakvu zamerku. Tu čak i nema mnogo mudrosti digitalije, znači to se koristi. Analogni sistem koriste se neki Neumanni sa svojim konvertorima ili sa svojim audio pojačačima, audio teo, uključe se u napajanju 220 V, što je nezamislivo za klasičan običan mikrofon. Da, i ovaj, znači, mikrofon je naravno jako bitna stvar, jer od njega sve kreće. I drži se do tog kvaliteta, drži se do tog zvuka. I dalje se koriste, znači, stari audio Neumanni. Znači, samo na tom izvoru da on pokupi zvuk.
E, posle ga digitalno zapisuju, obrađaju i posljedno. Pokušavam da nađem jedno pitanje iz prošle emisije, a da te pitam pa ako znaš, znaš. Ako imam on domen? Da, a, bilo je, ima veze sa, ovoj studijom, samo da vidim, ali ne mogu sada da nađem. Nije ni bitno, ajde ovako, a reci ti meni tvoje mišljenje o brendiranim uređajima uopšte. Teško pitanje. Tada kad su bili sajmovi, ono što kažu 90-ih, možda to je bilo i naših i brendiranih. Bilo je, bilo je. Pa to je teško pitanje, konstruktor protiv brendiranog imena, teško. Pojačalo, čuvena, poznata, ima ih naravno svakakvih, jako dobrih, vrhunskih, samim tim i jako skupih. Međutim, pojavljaju se i pojačala sa poznatim imenom, ali je to neko pojačalo koje oni sami u startu hoće da naprave jeftinije, pa naprave baš nešto poprilično prosečno. I sad to, po meni to čak ne bi ni trebalo da nosi isto ime, ali to se tako radi. Znači, sa brendiranim imenima vi možete dobiti jako dobro pojačalo sa mnogo para. A možete opet dobiti i prosječno pojačalo, a opet ćete ga dosta platiti, odnosno malo manje, ali opet je u principu to dosta para. To je tržište, to je marketing, to je već druga stvar. To nije stvar nas konstruktora, nije opet stvar... Teško boriti se sa tim, ja što kažu naši pa konstruktori, naši ljudi, ima ih dosta dobrih. Ima nas puno, ima... Ali ljudi odu radnju i kupe ovi tako brendi. Tako vrhunskih konstruktora imamo, imamo pameti, bilo nas i u SFRJ, ima nas i danas u Srbiji. Hobista, ljudi su jednostavno i naučili, neki su se možda i priučili pa to funkcioniše. Imamo pamet, imamo znanje, imamo ljude. Ali brand name je uvek iznad svega toga, ja to cenim, poštujem i ko se odredi za etiketu da kupi u red. Ljudi kažu, lakše ću da prodam, imam garanciju. Tačno, ali ne znaju jednu drugu stvar, što handmade, homemade, ovako nešto, recimo staro, ima i dalje istu vrednost. A firmirano ime, zna se koliko je koštalo onda i nakon 20 godina ili 10 godina možda košta manje. A možda i duplo manje. Pa zavisi još ako nije u dobrom stanju, ako se nešto desilo, još će manje da košta. A desi se. A ovakav handmade, on uvek isto vredi. Znači ovako nešto, mislim, pominjem ovo, pominjem zato što ovo iz 96. godine, koliko je to sad 18.422 godine staro pojačalo, mi delimo isto vrednost. To je sad bak sa 200. Ova će se lakše prodati, ali ovo i dalje ima vrednost. Što kažu, treba se boriti s tim, ono, dosta su mi ljudi govorili, jo, ja moram to da napravim, bar da svira, da zadim čoveka da bi kupio od mene, a da ne bi kupio brendirano, ono, tako dosta je, sam slušao tih tako priča. Je, mora da se napravi da bude nešto mnogo bolje, sa i mnogo bolje bi sa cenom i kvalitetom zvuka, da bi neko to uzeo za sebe, a da ne uzme brendirano. Moramo biti mnogo bolji nego što smo i tamo drugi. A to je velika borba, pazite, to je, kažem, malo pre sam rekao, pa to je marketing, to je reklama. Kako s time da se bori pojedinac? Pa nikako. Teško, ali dobro, bore se ljudi, ja vidim ovo i dosta naših ljudi. Borimo se zato što ne treba odustajati. Pokušavaju da zdrži. Idu na sajmovi. Zamislite da sam ja stao 90. godina, kažem, ja napravio sam pet pojačala i to je to. Pa to nije to, nastavi. Živ čovjek, razvija se, uči, uvijek nešto novo se smisli. Pa ugradi nešto novo i u taj novi neki pojačavač. Neka je to ideja, neka je to šema iz 80-ih kad sam počeo, možda je ta neka ideja još uvijek dobra, ali malo je doradi, preuredi i ponudi je 2018. Znači, to je večita borba. Večita borba, da. Ja gledam naše ljude, bilo mi je dosta ljudi, naših konstruktora u emisiji. Bore se ljudi, idu na sajmove. Obično ono kad se dođe na sajam, ono dosta ljudi iskomentariš, jo, odličan zvuk, najbolji zvuk, ono, naših konstruktora, što je opet jako lepo i odnos sve na kvalitet tu bude i bolji, na primjer, brendiran. Znači, ipak i tu je konstruktor za ne daj Bože nešto da bude, valjda taj koji je napravio najbolje zna i da popravi, ako nešto, ne daj Bože, bude, mada nema tu nešto sad mnogo kvarova, bar ja nisam,
čuo, možemo malo da još kažemo tvoje mišljenje o uređajima nekad i sad. Da li bi tu nešto dodao, na primjer, zašto ti sad ovo kažem? Generalno, ovdje malo pominjem uređaje u široj slici, navikli smo da su danas bagovi kod nekih uređaja, na primjer mobilnih telefona, da je to potpuno kao normalna stvar. Da. Joj, to je strašno. Ali to nije meni, normalno. Meni je to nevjerovatna stvar. Uradim lampaša od pre 20 godina, on radi i dalje, nema nikakvu grešku i to je to. Onda, ljudi kupe neki nov uređaj, pokvari se, nešto mu se desi slučaj, desi se posle 6 mjeseci, kao dobro, to je normalno, to ide u servis, garantija, sve to okej. Okay. To ne može da bude normalno. Kako može biti tehnički uređaj da traje 6 mjeseci i počnu kvarili? To nisu normalne stvari, znači, moderna tehnologija, lepo izgleda, lepo je spakovana, ima i dobar zvuk, ali dešavaju im se greške. Kvarovi, greška, krčenje, gubljenje kanala, još ovi koji imaju daljince, tu opet može nešto da se desi. Nažalost, pa kad imaju displeje pa ima touch screen i takvih ima danas. Nažalost, to se dešava i kažem, to je sve češće i problem je ovo što se ljudi na to naviknu. Kao kompjuter, zabagujemo i kaže, ok, upali, ugasi, sve u redu. A to ne može bude normalan rad. Ja znam da se to dešava, ali to ne treba da smatramo da je to u redu. Znači, u redu je onaj uređaj... A skupo platim. Jeste. Skupo je današnja oprema, pa sve je skupo, pa i automobili su nekad novi bili 5000 maraka, nov nemački auto danas je prosječan 20.000 evra, znači cijene rastu, naravno da pa se... Pa više ovaj... se kvare današnji automobili nego nekada što... To čak ima, pojačan. Evo koji ovi pojačavači, isto sad što pričamo, kvare se, oni su trajali, naravno bilo i tamo loše robe, ali opet kažem, nije idealno ništa, ali gledamo prosek, znači današnji uređaj se više kvare nego... Stari. Zamislite ga ja kao konstruktor, hobista, napravim pojačalo i da to ne radi, da se pokori. Završio bi celu svoju hobi. Da, ne li Bože naš čovjek, što kaže, ovo sad dobro pomenuo, da kažemo naš konstruktor da napravi i da se pokvari posle 6 mjeseci, pa to bi osuli i drvlji kamenje na njega. To ne sme se dozvoliti. A kad se brendu to desi, pa dobro, to je u redu. To ne sme se dozvoliti. Ja sam recimo pravio i profesionalnu opremu u gitarska pojačala. Moj lampaš, gitarsko pojačalo, 50, Atila Audio isto, gitarski program, to je high-end, naravno. Ja sam napravio gitarsko pojačalo, lampaš kompletno, 50 W koje je zabranjeno pušenje, odnelo na koncertu u halu Sportova u Železu kod su svirali 97. osme. Znači, ceo koncert rađen na mom pojačalo, njihov gitarista svirao na mom pojačalo. Zamisli da se to nešto desilo. Niko mi više nikad ne bi pominio. Naravno da je to kvalitetno, da je to bio sjajan zvuk, dinamika, snaga i naravno da je to ceo koncert odradilo. Što je za mene ovako jedan, da kažem, veliki uspjeh. Znači, na mom gitarskom plaću je svirao jedan od najvećih domaćih bendova. Velika hala, Sportova Železnik, pa to je ogromna hala, to treba napuniti zvukom. Razglas, binska oprema, to pojačalo je na bini, znači, to je taj zvuk, taj čovjek, naravno, ima i sva čuvena druga pojačala, ali izabora je za taj koncert moje pojačalo, što je meni... Koliko je teško praviti takva pojačala? Jako teško, to je posebna nauka. Mnogo je teže napraviti ozbiljno gitarsko pojačalo nego ozbiljno audiofilsko pojačalo. Ogromna razlika. Znači, gitarsko pojačalo, to vam je kao kod automobila, što imate neku vrhunsku klasu, sportsku klasu, to je profesionalna oprema za muzičare. Ovo sve ostalo ipak hobi. Znači, vrhunska audiofilska oprema koja stoji u kući, to je ipak hobi. Da se razumemo. U kojem smislu je mnogo teže napraviti gitarsko pojačalo? Na prvo što su zahtjevno, ta pojačalo moraju raditi na maksimum snage, moraju muzičari vole... Znam da je tako, je... baš te pitam da objasniš. Da, muzičari vole i malo da se i žive u zvuku, znači svaki muzičar, da li svira klasičnu muziku, kad vidite onog na klaviru ili onog na violini i ta gestikulacija, to je ogromna energija. To pojačalo mora da proizvede. Ogromnu tu dinamiku, ne sme da bude nekog izobičenja, pucanja. Tu imate raspon od 30-40 decibela. Koji će audio sistem to? Pa nema šanse, oni rade do 15-20 decibela u glavi. Znači, to mora da se izdrži, a ta pojačala rade na punim snagama. Tu se pojavljuje i mikrofonija, nus produkt. Znači, tu se dodaju neka buka koja opterećuje pojačalo, naravno. Petlja se neka napravi kad je mikrofonija, neki feedback ima. Ta pojačala moraju biti izdržljivija, znači moraju biti predimenzionisana.
I šta je sad tu teško, malo sam ući na glavu. Kako sve to napraviti? Smisliti da to radi kvalitetno, glasno i da traje ceo koncert. E, tako što se mučite glavom, uzmete papir i lopu i kažete, krenete, oću pretplačavački deo ovakav, oću izlazni pojačavač ovakav, ovo će da izdrži, ovo neće, mani se ovoga, daj ovaj, tako se pravi pojačalo. A ne, šema na internetu sklopi, neko ko nema veze s elektronikom, sklopi nešto, ne znam ništa je sklopio. Ako radi, kaže, što je super. Ako ne radi, ne valja šema. A nije da ne valja šema, šeme su takve kakve su. Svaka šema može da se poboljša i pogorša. Možda ima i stamparska greška. Oni ko se bavi elektronikom, ja vidim šeme, ja ti umrem. Ovo je brek, pokrenje u diodu, ovo su okrenuli, ono do kad mu se zamenili. To se vidi. Znači, treba se, što kažem uvijek na glavu, mora se razmisliti, mora tačno da konstruktor zna šta hoće od pojačala. Ako hoćeš to ovati izlazni stepen, pa nećeš da staviš dve lampe od 50 vati i ne znam da imaš to. Tu neće da izdrži koncert. Znači, mora da se zna koja je lampa, gdje ćeš da nabaviš tu lampu, koji će izlazni transformator i on se greje, koji će to sve da izdrži, žicu unutra bude vruće. Što se dva sata svira na punoj snazi. Znači, to sve mora da se izdrži, pritom to se sve stavlja, to mora bude i robustno. To muzičari nose, pa spuste, pa trespe, nekad ga zaliju pivom slučajno, nekad pokisne kad čeka negdje ispred. Kažu otporno da se udarce na polivanje i na vodu. Ja kažem, to su profesionalne stvari, to su ozbiljne stvari. Slučajno ako padne sa zvučnikom mora da radi. A ne, audiofilski uređaj padne, polomi se, jaoj, što ti je palo, sam si kriv. U redu, ali za profesionalnu opremu to ne prolazi. Znači, on mora da izdrži i takve neke mehaničke stvari. Na koncertu ne sme da bude greške, mora sve da bude kako treba. A čekaj, smo imali čuvene gitariste, evo Richie Blackmore, moj idol, da kažem, koji uzme onu gitaru, izlomi tamo, šutne ono pojačalo, udari ga gitaru i na kraju to opet ima neki zvuk. Znači, i tako neko iživljavanje mora da se drži. Znači, naravno, ja sam mnogo to priličio vam primjer, ali hoću da kažem da. U čemu je što. Gitarska pojačala su zaista zahtjevna i po zvuku, i po snazi, i po izdržljivosti. To sve treba da se spoji. To je jako teško raditi, da to valja. Može se napraviti nešto da bude prosječno, ali da bude high-end, da bude stvarno zvuk za muzičara vrhunskog. To je teško raditi. Ti si svojevremeno, da kažem, pregovarao sa firmom Marshall. Jesmo, pregovarali smo, došao sam do toga, jesmo, preko maila smo razmenili dosta maila, oni su bili zainteresovani, ja sam im se predstavio šta sam, ko sam. Njima ta priča bila interesantna, koliko sam ja ukapirao iz tih mailova, njima je interesantno bio neko sa istoka da dođe, možda su imali neke planove na istoku, možda su im trebali neki ljudi. Ja sam se izgleda našao u tom trenutku, prijavio, njih je zanimalo šta ja radim, poslao sam im slike, poslao sam im to preko neta, danas se ide brzo. To je bio početak biljati tih, sam početak. I njima je sve to bilo interesantno što ja radim, pričao sam o mom tom kvalitetu šta ugrađujem, kako pravim šemu, od čega krećem. Između ostalo pominjao sam i ovaj papir i loku, tako se pravi ozbiljno počelo od papira i loke, a ne od modula koji se sklapaju u nekim tamo. Znači oni su dobro reagovali tamo. Pa njih je to zainteresilo i došlo je do toga da ja odem kod njih na razgovor, na ozbiljan razgovor. I ja sam tu odnosno. Eto, ko zna sad u kom bi ti smeru otišlo da bili su problemi, bilo je, ovdje sam imao druge neke ideje za život, da odem tamo, da ostanem tamo. Sad imaš priliku, šta bi odlučio? Ajde, preskučim. Da. Dobro. Ajde, ovako, stvaralac si muzike, imaš svoj band, Heller band. Jeste, bavio sam se, Heller. Tako je, bavio sam se muzikom. 80. godina sam svirao, počeo sam s gitarom, volao sam rock muziku, to je bio ovako malo jači rock band, heavy band. Imali smo dosta uspeha u tom, ko je volao tu muziku, zaista su nas znali. Svirali smo po celoj Jugoslaviji, u svim najvećim gradovima, u svim velikim halama. Recimo u Beogradu hali Pionir, dok je bio dom omladine, ne dom omladine, onaj 25. maj, kako se to nešto zvalo. Štafeta, ne štafeta, 25. maj se nosila na stadionu, što da, recimo, bilo, da, pa je bilo kasnije, 80. kada je već Tito umro, 80. to je Dan mladosti si dalje da, mladosti, slavio. Mi smo recimo u hali Pionir svirali, izađemo na onu ogromnu binu, puna sala, tribine, to možda stane 6-7.000 kad se napuni i tribine i parter. Eto, imali smo i tu privilegiju da svirali smo
po raznim velikim, znači, koncertima, salama, snimili smo ploču u onom periodu, objavili smo taj jedan album, ploča ovdje snimala je rezana u PGPR, to je bilo tu je rezana. Imali smo pozive preko, nismo otišli, nije se baš to nešto. Mada su nas zvali, ali eto, ostali smo u ovom domenu, znači u pitanju neki heavy zvuk. Ja sam bio gitarista i bend se negdje raspao 93. otprilike godine. Da bismo od 2014. znači u ovom modernije dobe napravili reunion. Odradili smo prvi koncert, drugi koncert, bili smo i na Exitu ovdje i sve to dobro prošlo, zanimljivo je prošlo i lako je baviti se muzikom. Moj cijel rad je neki u stvari muzika. Znači muziku stvaram, sviram. Ti si dosta toga objedinio. Jeste, muziku, muzički uređaj konstruišem, napravim ga koji mi reprodukuje to što snimim, što stvorim. Lepo je, to je jedan sjajan hobi, ja zaista sebe ne vidim ni u jednom drugom svetu nego muzika i ta tehnika, elektronika. Naučio sam, dobar sam u tome i to i dalje to moram. Sad sa 52 godine napredujem i dalje. Da, svakog dana. Uvijek, na sve što? Svakog dana sve više napredujem. Da, gledaj ovo. Kako napravim nešto novo, smislim nešto novo, konstruišem, ja tek sad vidim, sve više vidim koliko ne znam. Sve više znam koliko ne znam, tako da kažem. Jel napreduje se. I rekao, neke stvari koje nisam uzimao u obzir, sad to može bolje. Nešto što sam sad naučio, pre nisam znao, a mislio sam da to isto nije bitno, rekao, vidi ovo. I ovo što kažem, sve što više znam, sve više vidim koliko ne znam. Uvijek se napreduje. I tu nema kraja. Znači, borba, nema stajanja. Nema predaje. Ko odustaje, ko se preda, za njega taj posao nije. Nađe neki drugi posao. Da, treba biti, što kažu, posvećen. Reci mi ovako, sad dolazimo do jednog pitanja, filozofija zvuka tvojih uređaja, da li si tunirao možda uređaje po određenoj vrsti muzike, kako testiraš uređaje, eto, na primjer, kažeš, bend se bavio heavy metal muzikom, da li si možda tunirao da tvoje neki uređaje tako rade? Yes, moram se, to sam već rekao, svaki izvor zvuka, svaka muzika ima neki svoj zvuk, na nekom sistemu to bolje zvuči, na nekom ne, znači ako u pitanju neka rock muzika, mora drugačiji sistem da bude u odnosu na tamo gdje se recimo zakači dobar jazz, dobar snimak, odlična produkcija. Mora da, jednostavno da se neke stvari podese. Ako tražimo to ono dlaku jajetu da kažem, vrhunski zvuk mora da se uradi fine tuning. Znači, nije dovoljno upariti samo sistem pojačalo, kablove i zvučnike, nego tu može da bude dodatnih podešavanja. Pa čak podešavanja i sobe. Naravno, akustika, prostora... Znači, tako je. Znači, mora, ako ćemo baš da gledamo tako, taj nivo vrhunski, moraju takve stvari da se podeše. Znači, nije dovoljno kupiti ozbiljan skup uređaj, to ništa ne znači. Kako sad da ljudima objasnim, ako u konstruktu znam šta je unutra. To zaista ne znači ništa. To treba da se upari i to će onda da zvuči dobro. Znači sam jedan uređaj koji je možda odličan, vrhunski, on sam mnogo ne znači ništa. Ako nije uparen sa dobrim zvučnicima kojim odgovaraju kablovi i dobra muzika. Znači, akustika prostora također, što kažu, mnogi gosti ističu da je to... Pa jeste, izvor zvuka, ovo što kažem. I sad vi pustite recimo neku muziku, neku produkciju Pink Floyd, Dark Side of the Moon, tako neka zvona i one efekte. To sad zvuči onako, onda pustite neki Dire Straits gdje imate band koji svira u kodaju uživo, produkcija je jako dobro za taj rock fazon. I vi vidite da su to dve različite stvari. Ja onda vam dođe, uzmete neki jazz, neki česki records ili reference recording, neki snimak, gdje vi čujete potpuno nešto treće. I padate u dilemu, šta ste kupili nešto jako skupo, ozbiljno, ali imate tri različita zvuka, ovo je dobro, ovo je prosječno, ovo je vrhunsko, šta ćemo sad? Hoćemo da prognosimo da je taj vrhunski sistem samo za dve, tri vrste pesama ili dva, tri benda. Pa to nije slušanje muzike. To je onda samo tehničko obavljanje posla. Da kažemo, evo, ovo zvuči dobro na ovoj pesmi i to je to. A to nije muzika, ljudi, ja sam muzičar, znam što je muzika. Muzika je sve oko nas. To je duša, to je umetnost. Znači, mora da zvuči, da bi to sve zvučilo na svakakoj muzici, fine tuning je jako bitan. Koliko je teško preneti, da kažemo, taj zvuk na CD, na ploču, da to zvuči kako treba? Strašno je teško.
uživo zvuk je uvek bolji od bilo kog zapisa. Tu je kraj priče. Znači, vrhunski snimak, dalje ploče na recenziju. Kažemo, ja hoću da mi to zvuči uživo kao što zvuči uživo, ili kao što... Hoću da mi to zvuči prirodno, kao da sam tu, da... To su fraze koje... Da osjeti muzičare da su tu. To su fraze koje su dobre za prodaj uređaja. Živi zvuk zvuči kod, ali naravno to nema blage veze. To može da zvuči jako dobro, ali ne može da zvuči isto. Mislim, ima ljudi daju na sisteme po 100, 200, 300, 500 hiljada evra. Ne može, vi kad izađete... Potrazi za zvuk. Kad izađete na bubanj i čujete akustične, recimo, na binu, kad izađete i stanete ispred i vi čujete bubanj, čujete ovdje bas, kontrabas akustični, ovdje čujete gitaru, ovamo je veliki koncertni klavir. Tu energiju, tu dinamiku, taj zvuk nikad nećete dobiti. Naravno, uz dobar audio sistem dobit ćete nešto što je jako dobro, liči na to, ali ne može da bude isto. Čim krene snimak kroz onaj mikrofon, kroz neki zapis, kroz neku miksetu, bilo kakva digitalna ili audio oprema, gubi se. I na kraju se dobija da vi imate tu sliku služenu. I u kraju priče. Znači, dobar audio sistem, naravno će zvuči odlično, ali ne može da zvuči uživo kao cijelani kontakt. Tamo orkestra, gdje imate mnogo instrumenta, gdje imate raznih frekvencija, dinamika i tako. Znači, jako je teško snimiti zaista dobar zvuk, to zvuči perfektno. Što bi rekao, naprijed, to u zadnje vrijeme pitan gosta, ovo, i dosta ljudi se žali naprijed, na produkciju samu naših diskova na zvuk, naših izdavačkih kuća sprem stranih. Ne bi ulazio u to. Bi ne bi ulazio u to, pa nije, ne vjerujem da je tu stvar da neko to namjerno radi ili da ljudi ne znaju, ne. Ne kažem ja. Nego jednostavno, razlika postoji, ali ipak to sad nije u mom problemu. Dobro, ja pitam, pominjao si direktno rezane ploče. Da, jako dobra stvar. Jako dobra stvar, direktno rezane ploče, izbjegne se faktički jedan deo snimanja, izbjegnu se više kanalni snimci koji se spajaju na dva kanala, umiksuju se na dva kanala. Znači, tu se nešto dobija. To nije šarena laža, tu se nešto dobija i to se nekada radilo. Ne znam, danas sam počeo, rekao sam gramofon, retko slušam, pa sam malo izašao iz tih voda, da li si danas radi direktno rezane ploče, možda si rade, ali To je bilo popularno 80-ih, 80-ih godina i to ima veze, čuje se raznika. I danas drže jaku cenu te ploče, na primjer, ako su od ranije, znam na audio berzama da se to dosta ceni, što kažu. Sigurno, zato što si tad bile na ceni, pa vjerojatno si danas na ceni. Da, ljudi ono što kažu, plaćaju to dosta. Reci mi, da li si u skorije vrijeme posjećivao kod nas Hi-Fi audio sajmove ili... Nisam zbog obaveza. Obaveze su mi razne. Znam da dosta radiš i... Radim i audio, radim i druge stvari, dosta putujem. Nisam u mogućnosti baš i da posjećujem manifestacije. Pa čak i muziku koju ja to najviše volim, cijel moj život je muzika, čak i koncerte ne posjećujem. Negde stignem, ali u više slučajeva ne stignem. Nažalost. Reci mi, s obzirom da si svirao i na koncertima, kako čuje muzičar, kako čuje publika, kako ti znaš da publika čuje dobro, koliko je to teško preneti tu emociju? Ekstremno teško. Ekstremno teško, potpuno drugačije se čuje, u publici se čuje jedan zvuk, na bini se čuje drugi zvuk, tonac koji je tamo negdje u idealnom nekom centru čuje neki treći zvuk. Kako ste napravili, ima tu neke pripreme da znate, aha. Ima tonska proba. O, da, znam da ima, ali veliki kako problem. Vi znate da je to dobro, ono što kažu... Ne možemo da znamo. Mi možemo da pretpostavljamo. Publika čuje, da, mi možemo da pretpostavljamo na osnovu opreme koju donesemo. Vidimo, bina je takva, stavit ćemo za takvu binu tu opremu, sala je takva, za takvu salu postavit ćemo takav zvuk. Ako je velika sala, ima veliki odjek, nešto ćemo da promenimo u frekvenciji, da taj odjek bude manji. Kad se napuni ljudima, to će opet biti drugi neki odjek, druga neka atmosfera, da kažem. Znači, ne možemo unaprijed da znamo kako će, možemo da pretpostavljamo, bit će dobro ili će biti nešto prosječno, ali tačno da znamo kako, ne može. A emocije se prenesu tako što se zvuk sluša i gledamo se. Znači, muzika jeste zvuk, ali
taj kontakt vizualno isto jako bitan. Kad vi vidite da muzičar unosi sebe u tu muziku, to se vidi po očima, vidi se po žilama, po rukama, gestikulacijama. Vidi se da. Da je to neka energija i da se to prenosi na ljude. Onda i publika, mi smo imali koncerte gdje publika bila u totalno nekom oduševljena, znači to su vriske, to ono Beatlesi što su bili 60-ih godina, znači vidiš da se to ljudima sviđa. A bilo je koncerte gdje, recimo, kuda smo mi zalutali? Recimo, bilo je par bendova velikana domaće scene iz SFRJ s kojima smo mi naravno svirali na mnogim koncertima. To je njihova publika i mi sa nekim heavy zvukom izađemo i jednostavno prođemo mlako. Vidimo da tu nema, tu smo došli, svirali smo, smo bili pozvani. Recimo, moj kolege, prijatelji, muzičari, ne znam, svirali smo sa svim velikim bendovima. Mi se lepo svi družimo, muzika nam je različita, ali publika je isto to tako draga, znači mi se njima ne svidimo. Na nekim heavy skupovima se mi svidimo publici, a neki koji nisu heavy, nego su malo nešto, onda oni prođu mlako. Znači, to se vidi, taj odnos muzičara, publike, te emocije izađu. Ja često volim da gledam, na primjer, i da slušam na DVD neke koncerte, svirke, jer vidim lice, ono što kažu, samo muzičara, emociju kako prenosi, a i to što kažeš, publika stvarno reaguje. Znači, ako on pravi neke gestikulacije, sa licem neke pokrete, vidim da i ljudi to drugačije. Ta energija se prenosi na više načina, znači kao kroz zvuk i kroz taj vizualni efekt, kroz kretanje čovjeka na bijene, imate muzičari koji su stacionarni, stoje, sviraju ili sedmu, imate koji luduju na bijene. Sve to ima neke svoje druge emocije prema publici, publika drugačije reaguje. I to je fenomenalno osjećaj, mislim, to je lep osjećaj za koji treba živjeti i to je probit, na kraju krajeva umjetnosti. Koliko je teško nekad dotaći publiku, ono, pokrenuti ih ono, u nekom željenom smjeru, kakve su očekivanja pre, na primjer, svirke? Lako je kad se dočeka i publika i bend koji su, da kažem, isti talosni želji, ovo što kažem. Znači, ispa heavy band, ako je heavy publika, nađe se zajednički jezik. A ovo kažem, ako je neka druga publika, teško je pokrenuti drugu publiku. Jako teško. Mi smo čak recimo svirali sa bendovima za posljednja igra Lepira. Nije heavy band, Neša Leptir, tako je, pričali smo iza bijene mnogo puta o tome i on voli heavy zvuk, naravno, heavy zvuk je osnova rock muzika, inače, da kažem možda osnova svakog muzika, svako voli rock muziku. Neko se bavi ovom muzikom, ali ljudi vole rock muziku. Recimo njihova publika nije reagovala na nas, to je logično. I mi izađemo onako, ja potištem, meni Neša kaže u to, ma šta kaže bre, sve je okej, bre, pa nije to vaša publika, sve je u redu. Drugi su faza, naprijed, sećam se pesme Srce od meda, naprijed, imam na vinilu Dečko, ajde oladi. Dečko, ajde oladi, i slušao sam njihov koncert, sećam se kad je bio Radnički univerzitet, to je Politehnička akademija na Novom Beogradu, i to je bila ona velika bioskopska sala, ali tu su održavali koncerti davno, ja sam bio dete, bio sam baš na njihovom koncertu. I to je meni bilo onako jako, jako lepo. Pa, kažem, a recimo na rock koncertima mi smo svirali koncerte sa bendovima Atomsko slonište, ne znam, Divlje jagode, Vatreni poljubiš, Miće Vukašinović, Riblja čorba, Bajaga bio sa svojom ekipom. To su već rock nastupi, tu smo bolje provozili. Znači, energija, to je bitno. Pa, energija i pa dobri, mladost, mlad čovjek. Kad se ja počeo sviram, Benca napravio 85, ja sam tada imao 19 godina, to je ogromna razlika. U odnosu na sad, 2014. kad sam svirao pre 4 godine, sam 48 godina. Ali sam dao sve od sebe. I daću ponovo, znači nema predaje. Da me zovu ponovo neki veliki koncert, odmah ću ja to na veliko sve da organizujem, sve što kažu. Da se svira ozbiljno. Za sviranje si uvek tu. Da. Da, dobro, to je što kažu, voliš to i uživaš u tome. Jest. Reci mi, da li bi pomenuo, vraćam te malo na pitanje, neke naše konstruktore, da li bi istakao, pored Viktora Bradača, možda još neke naše ljude, da li si nešto slušao? Sarađivao sam sa mnogima, pričali smo više puta, razmenili mišljenja. Ako pomenem nekog, a nekog zaboravim, to onda nije u redu. A dobro, oprašta su ove sad emisije i... Pa bolje da ne pominjem i mene, ali ću generalno reći, ima zaista mnogo konstruktora. Ima zaista pameti i znaju ljudi da radi. Niti sam ja jedini, niti su oni jedini, svi smo mi
ovaj, neko, svakom svom domenu, neko više, neko manje, ali ima zaista mnogo konstruktora koji su se odnosi i na zvučak i na pojačevače, konstruktori koji znaju da naprave nešto jako dobro. Ima. To je bilo i u onoj našoj državi, Jugoslaviji i u ovoj današnjoj našoj Srbiji, ima ih. Ja ne znam dok će to da traje, znači digital je potisnuo analogiju, mediji su nekako potisnuti, telefoni, i ne znam, laptop je potisnuo ogromne zvučnike i ogromne sisteme. Možda bi bilo logično da jednog dana nema konstruktora, da se to time ne bave ljude, ali kažem, još uvek nas ima. Ima i mladih, ja sam upoznao i momke neke, danas sam 20 godina koji se bavi tako nekom elektronikom, tehnikom, nešto da rade. Ja im odmah kažem sve što umem da znam, u tom trenutku, najkraće, vidim njima to prija, mnogo mi znači, rekao. Tako i meni Viktor Godač govorio. Što god me zanimalo, ja sam pitao, ako Koklinac pitao, upijem, pamtim. Da li bi još nešto rekao za Viktora Bradača, evo, vraćam te ponovo, ipak je veliko ime naše, da li bi nešto dodao još? Dodat ću, kad sam napravio taj prvi par zvučnika, jako mi iskritikovao. Pa zato što nisam, to mi prvi par zvučnika bilo, tu neki problema, ja i kaže pa ovo si treba ovako, ne ovo ovako, ovo ide ovako. Bilo je ovo i takvih zanimljivih scena, iskritikovao mene, ja će moj otac i on sam se isto poznao više za jednu školu. I ovaj, bilo i takvih, znači, ja sve uredi super, a ja, ne, nisi to, a kako si napunio, kako si ovo, ma ne, ja, to moraš ovako i tako. Bilo je zanimljivih razgovora. Dobro. Osim smo Ivek i ja pričali, njegov sin Ivan, puno eto, o takvim nekim stvarima, jer mi smo i zadnje išli u školu, celo to školovanje. I ovaj, međutim, nekako nismo nikako saradnje napravili, ja sam pravio sam za sebe, on već imao svoje neki, svoj stil, svoj tok i tako. Da li bi nešto još dodao o radu u studiju, dok si radio tamo? A veliko iskustvo sa zvukom, eto. U studiju se kreće od nule, znači dođe bend koji nema ništa. I kaže, hoću da sviram, hoću da zvučim kao ne znam šta. I krećemo od nule. Ajmo da snimimo bubanj, ajmo da snimimo gitaru, ajmo da vidimo koji mikrofon odgovara, ajmo da vidimo raspored, kako će to sve, hoćete svi odjednom live u studiju, ili ćete jedan po jedan, ili ćemo snimimo matricu pilot, pa sad dodajte na to deo po deo, pa ćemo da miksujemo. To pomaže, upoznaje se zvuk, upoznaje se sklapanje pesme, upoznaje se miksovanje, vi kad čujete muziku, vi mislite, to je to. A u stvari 3 minuta muzike svira, snima se 30 sati u studiju. Znači, to uopšte tih 3 minuta nije to, nego je to 30 sati ozbiljnog rada. Preslušavanja, dodavanja, brisanja, nije dobro, ajmo ponovo. Ajde ovaj deo solo dionice, odsviraj ovo ponovo. Vokal, ma možeš ti to bolje, otpevaj ponovo, on se čovjek umorio. Ajde odmori glas pola sata, ajde ponovo. Traje 30 sati, mislim, ja sad dajem primjer, možda traje i 5 sati, ali uglavnom, znači, da se ozbiljna jedna pesma napravi, to mora da traje stvarno više sati. I tu se onda steče iskustvo kako se muzika pravi, kako se slaže. Ja danas kad čujem produkciju, odmah imam već ideju kako su oni sklopili to u cilinu. Koliko ti je to, isto pominjali smo, pomoglo da praviš kad praviš pojačala, da li ti je to pomoglo u upravljanju? Pa kako da nije. Pa ja krenu s pojačala, recimo, i vidim, reko, ovde može da zazvuči ova frekvencija ovako i onako, ali to će u ovoj rock muzici kad krene na bas. Noga, bas, buba, evo će da zanudi to, recimo, tako neka ideja. To se sve dešava u sekundi. Vidim ovaj sklop, ne, ovo dobro neće frekventom da odradi, recimo, nisku frekvenciju, šta ćemo s onim bubnjem, kad ovaj zatrese, ja znam kako će da zatrese bas, buba, ne znam kako će bas, gitara da zatrese, reko, ovo nešto, tu mora da uradim, da bi to bilo malo. Isto važi za neki srednji opseg, za visoki opseg. Pomaže. Znači, konstrukcija pojačala nije samo sirovo šema, napravi to, može da radi, ali ne može da svira. Da se razumije. To da bi svirovo, mora da se poznaje i muzika. Što kažu, treba objediniti ovaj, dosta toga. Baš tako. Što si ti uspeo i, što kažu, dosta si posvećen u tom, eto, od sviranja do pravljenja, hi-fi-a do... Ceo moj radni vek sam tome posvetio, znači muzika i tehnika. Ceo radni vek. Znači ono kako sam kažem, počeo ko klinac da slušam muziku, da odmah gledam neka, nešto da upoređujem i da dan danas sve. To je moj životni stil. Jel praviš još uvek
pojačala. Pravim gitarska pojačala sada lampu. Naravno lampu. Sada sam na gitarski, pa kažem, to je mnogo veći izazov, mnogo zbiljnija stvar. I ovaj, sad se tu radi neka mala kombo verzija, znači mali lampuški pojačavač sa zvučnikom odgovarajućim, kombo verzija da to muzičar može da nosi. To se danas jako traži. Znači malo su zastarili oni fazoni, ogroman kabinet, 4-12 unutra, mislim na 12 inča, gitarski zvučnik. Znači to je malo zastarilo zbog kamaste su stvari, teške su stvari, skupo se plaća prevoz. Ono nešto malecko, malo ne treba ti prevoz u statu i jeftinije. To se traži. Što kažu danas, DJ-vi ponesu flash i ubece i... Pa što? A zašto se traži ovi mališani? Zato što se i koncert digitalizuje. Znači, to je neki izvor zvuka, ide kroz neki input, neki jack ili čak i mikrofon i to onda tamo ide negdje, digitalizuje se i obradi se tako da malo ne više ne liči na taj zvuk. Sad ćete kažete čemu služi ovaj zvuk? Ovaj dobar izvor zvuka služi za studio. Kada hoćemo da napravimo pravi zvuk, studijsko pojačalo, to je to. A na koncertu, zbog velike snage razglasnog sistema, zbog velikih ovih prostorija, puno ljudi, mora nešto da se preuredi da bi to zvučilo još bolje. I onda se to obrađuje i onda, kažem, taj izvor zvuka može biti i tako pojednostavljen. Ne mora više da se imaju oni zidovi sa 4-12 pa 15 komada kutija i ono, danas se to sve uprostilo, a napravi se zapravo bolji zvuk. Ajde reci nešto o izboru mikrofona, to sam pominjao baš i prošle emisije sa gostom, ovaj, nije uvek, ne leži uvek svakom, što kažu, najskupljiji mikrofon. Ne. Nekad možda se desi mikrofon koji je 10 puta jeftiniji, da evo, bolje nekom ovaj... Evo ovako, mikrofon mora biti poseban za svaki instrument. I isto važi za vokal. To je preglavna stvar. Znači mikrofon, ne možemo kažem ovo je univerzalni super. Falit ćemo nešto za neki drugi izvor zvuka. Znači imate mikrofon koji je odličan za glas, imate mikrofon koji ide u bas bubanj, imate mikrofon koji će da hvata koncertni klavir, a na njegovo mjesto stavite neki za koje je super za glas, vi čujete da to nije to. Znači mikrofoni moraju biti specijalizovani. Na bubnjeve se danas, ne danas to se stavlja, već 20 godina unazad, ali je to da kažem danas u odnosu na one stare vremena, stavljaju se triggeri. Nema mikrofon, ima neki trigger koji da impuls. Taj impuls ide tamo u obradu i pravi se zvuk. Znači, to sad nije živi bubanj, on je već ofarban, ali neko to hoće. Oni ko neće, on će klasične mikrofone da stavi. Za bas bubanj, za doboš, za činela, za kontru, za indijanera, prelazi itd. Znači, jako je bitno imati raznovrsne mikrofone, imati ih, neću pominjem imena, to sad nije ni tema, pričam model, taj i taj proizvođač, sve i taj, to bi već bilo bez veze da pričam o tome. Nego je suština da mikrofoni moraju biti različiti i prilagođeni izvoru zvuku, dalje glas, dalje instrument ovakav ili onakav. Da li bi nešto rekao o psihoakustici? Nekad ono, promenimo kablu, promenimo uređe, pa kažem, ja sad čujem mnogo bolje. Čujeni je test na neviđeno, što kažem, iza zavisa. Tu dolaze do izražaja takve stvari, kada se traži perfekcionizam između dva sistema koji zvuče jako slično, ili jedan sistema menjamo samo zvučnike. Ne, ovi su bolji, nisu, ovi su bolji, ili pojačala gdje možda manja razlika, ili kablovi gdje možda još manja razlika. E, onda ja uvijek kažem, ajmo mi test iza zavisa, da vi ne znate šta svira. Pa samo ocenite zvuk, prvi zvuk takav, drugi zvuk takav. E, ja ću tamo nešto da promenim, ti ne znaš što sam promenio, možda ću ti pustim opet isto. Da, možda. I opet će mi reći, i često se desi da ovaj pet puta za jedno isto pojačalo kaže različitu ocenu. E, sad je super, on je malo prije nije valjan. A ovamo snimam kamerom da vidi šta su radili. E, sad pogledaj snima šta su radili, pustio sam ti dva puta jedno isto pojačalo. Ili dva puta jedan isti kablu. Znači, jako je to isto bitno. To utiče. Nekako ljudi ovaj, opet daju tu prednost firmiranim stvarima, znači vide neko skupo pojačalo da radi i kaže da, to je taj zvuk, to je super. Onda vide neko jeftino i kao ovaj, da, to je jeftino, čuva se da je jeftino. E, iza zavise, kad se to promeni, budu rezultati, ne budu uvek različiti, ne budu uvek da je skupo pojačalo kao lošije. Ne, bude skupo najčešće dobro, ali bude i rezultat ako oceni da je i ovo jeftinije pojačalo u nekom trenutku ili u nekoj pesmi zvučilo bolje. A to samo može taj test biti za zavis. Danas mi, na primjer, neki gosti koji su mi bili gosti u emisiji,
koji se prave, koji prave ovaj, da kažemo, i pojačala i, i hi-fi uređaje kod nas, kažu mi kad odu na zapad i to ponude da prodaju, obično im kaže ljudi, ti koji prodaju na zapadu, kažu, znaš, moram da uradiš malo bolju kutiju, da izgleda kutija luksuznije, mora to da bude ovako, jeste, mora onako. Izgleda je taj standard vizualnog izgleda i kvaliteta same izrade, što kažu prednje ploče i same kutije, odjednom ljudima postao možda i, da kažem, mnogim ljudima i važnije od zvuka. Ne znam da li je važnije, znači, ljudi, ali... ono kad vide, on misli to što vidi, da, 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 to je to, da, a možda ne svira uopšte. Da, učite. Bitna je stavka izgled, dizajn jeste, to sam jedan od tih problema isto. Ono što se kažu, ja kad sam ulazio u celu hi-fi priču, mene su ljudi učili, nije bitno kako izgleda, nego kako svira. Da. To je bila neka ono stavka sad, ali evo sad su vremena. Znaš šta, taj problem sam ja imao, realno moj dizajn, neki moj tipičan prosječan pločavač, ništa posebno. Ovaj, da, da. Ja sam to isto imao, govorili su mi neki s kojima sam eto nešto pregovarao, pričao, da ja to moram napriš mnogo bolje, mnogo. E, to je mene pogodilo malo. Niko nije pričao o zvuku, da to sjajno radi. Niko nije pričao, da, znam, tvoja pojačala radi 15 godina pa se ne pokvore. Nego, ajde udri po dizajnu. A ja nisam dizajner. Ja se bavim elektronikom. Ja, meni je elektronika u glavi, u prstima. Tu sam najjači, najbolji. Jesi najjači. Tu sam dobar, naravno. I ovaj, bavim se tim. E sad, taj dizajn... Nikad ja nisam imao neki ozbiljan dizajn. Imao sam neka lepa pojačala ili manje lepo, ali nešto baš... kako su oni to tražili, znam da taj problem ne ilazi, mislim, znači na njega isto. Nisam ga rešio, nije... Jel ljudi dosta sude, ne znam, vide sad neko ono pojačalo, veliko, deluxe izgleda i ono što si ti rekao, toko mi si da, da, to je to, to je zvuk, kao, to je... Znaš kad sam imao najbolji zvuk, ono što kažu... na jednom testiranju, to mi je audiofili se skupili, stariji opet, svi smo tad bili, da, već smo bili u ovom modernije dobu, preko 40 godina svi redom. O, najbolji mi zvuk bio daska pojačalo, ne znam da ste pričali, daska samo smo zvuk. To si pomenuo na početku emisije. Ma to je sjajna stvar, to je eksperiment. Uopšte nije gotov proizvod. Znači to je recimo, s kojim sam ja najponosniji kako je to ispalo na tom testiranju, imao sam neku ideju, neku viziju nekog pojačala i ja sam to krenuo da radim. Bez kutije, nema šanse, nema ništa. Ovde su lampe, postolje, to se nekako drži. Tu su neki delovi, one reglete, tu se nešto opet drži, leme tačke da kažem, ne reglete, nego point to point sistem, znaju već ljudi šta je to. Tu se nakači elementi, spajaju se kablovima, žicama, tu je trafo, sve to tu. E sad to treba preneti negde, ne zanima mi kutiju uopšte, ljudima nudim zvuk, da vide ljudi. I to stavim jednu dasku. E, daska je čvrsta i to onda lepo može da se podnese, jer ne si i kažem, evo ga daska samo. I mi iz tog mog društva objefili ovaj... najčešće smo volili takve sisteme, daska samo, da li ću ja da odnesem ili neko drugi. Pojačamo ovom dasci, eksperiment čist. Uključimo, to radi odlično. Znači, mene uvijek zanimao pojačavač kako on radi, a ne kako izgleda. Kako ću ja da ga spakujem za ovu bužđuri i ove ljudi, ja sam amater, to nije moja profesija. Nemo što ni da izgleda sjajno, ali zato će sjajno da zvuči. Da li si posjećivao klub audiofila što je bio zajedno u Hali Pink? Jesam, bio sam više puta, bila je tamo dobra ekipa, bili su ljudi koji su zaista znali šta rade, voljeli su to, donosila se tamo dobra oprema, bilo je tamo dobrog zvuka, bilo je i prosječnog zvuka, ali, hoću kažem, i taj prosječni zvuk je, da kažem, na jak je kriterijum kad kažem prosječno, to je i dalje odličan zvuk, nego eto. Kad gledaš neki najviši nivo, pa kao ovo je vrh, a ovo je prosečno, stoji taj prosečan i dalje nešto iznad proseka. Znači, bilo je tamo zaista odličnih uređaja, fabričkih, bilo je i domaćih konstruktora, bio sam ja tamo više puta. Zvuk je, znači, generalno tamo bio dobar, ljudi su bili zainteresovani, bila je dobra atmosfera. Taj klub se održavao, naplaćivao se ulaz, morale, mi smo savu tu isto plaćali. Da, sam, to onaj klub fest bio tako u sklopu Kalepinki, dolazio sam i ja. E, to je sve funkcionisalo, možda najviše ili nekom periodu 90. godina, 95. 6. 7. 8. Ne mogu sad baš detaljno, ali otprilike taj period i malo možda pre toga.
Mislim da, da je nešto bilo i 80. godine, ali tad ja nisam bio tad tamo prisutan, to ne mogu da tvrdim. Onda je klub, nažalost, došlo je do nekog zasićenja. Manje ljudi je dolazilo, manje se izlagalo, jednostavno možda smo sve pokazali što smo imali, pa šta ćemo sad. Pa se promenilo rukovodstvo kluba, pa sam ja tu onda bio izabran za tehničkog direktora, bilo je tu još drugih ljudi koji su vodili klub i pokušali smo da to napravimo da liči, ali na kraju se to vremenom ugasilo. Bio je i ovaj časopis, onaj audiofon tad u to vreme. Bilo je časopise i raznih i bili smo, taj klub je bio pominjen. Da. Znali su ljudi, dolazili su cijelog Beograda pa čak i šire. Tu oprema koja se izlagala bila je stvarno svakakva, imali smo i čuvene mermerce, neko je dolazio zvučike u mermera. Komponenti sve u mermeru, to je onako bilo zanimljivo. I sve smo mogli tu da vidimo, i lapaše, tranzistorce, hibride. Sala je bila dosta dosta bila popunjena, znači često se dešavalo da je sala puna. Da, bilo je dosta ljudi. Bilo je, da, bilo je. Ja se sećam. Dobro, lep period. Sećam se i tad sam, na primjer, sećam se ono, sedim sad ono nešto se ono izlaže, pušta i sad sedim ja tu među ljudima i sad čujem kako pričaju, rekao, ja ove ništa ne razumijem. Kad krenu stručno priču, to vreme je 90-ih, ja sam još bio mlad. Jeste, kad se krenu tehnički bio izraz ili tehnički neki... Da, kad su krenuli, znaš, ovde stavio sam babuške, rekao, šta su babuške, to su lampe u stvari. Da, to je debele. Ili kad krenu ono L84 ili što si ti rekao, L34 ili ne znam, pa ono po brojevima, pa babuške, rekao, šta ovi pričaju ljudi. Često se... Meni je to bilo zanimljivo, dođem posle kući i kažem ojima, au, danas ništa sam sudeo s nekim budacima, rekao, ništa nisam ljude razumio. Pa kad krenu zvuk ovakav, pa krenu... tranzijenti ovakvi, pa prostorna dubina, pa punio sam zvučnike peskom, sušio sam pesak na suncu, pa kaže, stavljao sam, rekao, meni to tad bilo kao klincu, kad sam dolazi, rekao, čemu ovi ljudi pričaju, rekao, ovi. Znaš da, cijel taj svet audiofila zanimljiv je, zato što znaju ljudi da svaka neka mala promjena može da poboljša zvuk. Može i da pokvori, ali onda će se vratiti na ono što je bilo. Jest, a ako jest. Poboljša, to je onda nešto super. Malte nešto, kaži pesak, histalci, pa nećemo stalak ovakav, nego daj stalak onakav, pa šiljci. Jest, nemoj šiljak ovakav, daj ovakav šiljak. Pa u sobi gore u čošku zakačio neko punjenje, koji džak za udaranje, tako nešto zakači što uvisi da malo ublaži taj eho, da kažem, iz tog dela, taj neki reverb, delay, zakasneli ton koji se odbija, pa se to stvaraju stojeći talasi, pa malo to kvari unutar prostorije. To su sve bile neke inovacije ljudi, pa kaže, stavi deblje zavese, recimo, u sobi, bit će bolje. Stavi deblji tepih, stavi više tepiha, nema, staviš mrvicu tepiha, tu gde je stov, pa u sebe bit će bolje to. I ima sve to svoje. Sve se prilagođava sistemu odjedno. Pazi, bili smo mladi, puni energije. Ja kažem, od 80-ih kad sam stvarno to počeo ozbiljno, čovjek, 20 godina, najviše sam mogao da i da naučim i da krenem. I... Sećam se tom lemlicom, krenem bre u 6 ujutru, završim u 11 noću sa lemlicom. Ceo dan, bre, ne idem ništa. Samo lemlice radi, dodaj, uključi, nije dobro, rasturi, sve iz početka. Srce, treba ceo dan, spavam, sutradam, sve iz početka. Ali to je ta, valjda, da je to ljubav, upornost, zainteresovanost, hobi. Pa dobro, i stvaralo što ono, što kažu, napravio sam nešto, što kažu, čovjek, je, ja sam ovo napravio, pa ovo svira, pa onda, verovatno, čovjek bude srećan što je uspeo ovaj. Vrhunac je bio kad dođe do toga da ja to nacrtam i kaj, pazi, znaš koliko sam projekata uradio koje nisam napravio, nego uradim šemu i gledam, pa ne, ovo ne svira dobro, nisam ni napravio uređaj. Gledam šemu i ako ovo treba ovako, onda, ne, ovo će ovdje da ga zatupi, ne, ovo, ne, ovo neće svira dobro, bacim, aj dalje, pravim sledeće pojačalo, pravim. Takih projekata je bilo... Kako si testirao ovaj uređaj kad ih napriš? A meni je jako bio kako bitan... Kako si znao, to je to, sad sam napio, dobro, to je. Jako mi je bio bitan i jedan i drugi test, znači da zakačim merne instrumente i da uradim slušni test. To mi je bilo, znači, jako bitno jedno i drugo. Na mernim instrumentima, znači, zakači se neki ulazni signal,
zakači se da se taj signal posmatra, osciloskop, znači tom generator, biraju se razni tonovi, dobar neki levelmetar da se to izmeri, meri se negde protok struje, negde se meri napon. To sve kad se izmeri i kad ja kažem, je dobio sam parametre i statički i dinamički, one koje ja hoću, znači u režimu rada mirne struje kad se ništa ne dešava ili kad pustam ulazni signal pa počinje struje da radi, počinje snaga da se tu dešava. Kad sve to izmerim i kad dođem do toga da kažem ovo je dobro, onda ide i slušni test, što je jako bitno. Mnoge fabrike rade samo ovo u laboratoriju. Znači ispitaju, stave, kaže pojačalo 100 W, ulazni signal 500 mV, to smo tražili, 100 W na 8 ohma, to smo tražili, koliko je izobličenja, mislim podatak koji ne znači ništa, da li je 0.08 ili 0.001, ne znači ništa. Ali na papiru to možda nekom znači, znači oni to sve izmere i kažu, super, završeno pojačalo, ajde u prodaju, 100.000 komada proizvedi odmah. Čujeni test, nije bitno, ako mogu da ga prodaju. Sad, to je onda dobro kad se radi homemade, handmade, gdje se radi jedno i drugo. Znači mora da prođe kroz laboratoriju, ali mora i da zasvira. Ono što sam rekao, pojačalo mora da radi, ali mora i da svira. Da. A ne samo da radi, a ne može da svira. Što kažem, to može da radi, ali ne može da svira. Znači pojačalo mora i da svira i da radi. Bitno su oba testa. Uvijek sam radio oba testa i možda i to neka eto, tajna uspeha. Znači kad se sve to podesi, to pojačalo mora da zvuči dobro. Pogotovo još ako si nosio u klub audiofilo pinke pa pustiš pred ljudima koji se što kaže iz struke, iz posla, ako oni aminuju, dobro. No, nosio se naravno, čulo se, svirule naravno lepo, dobro. Nosio sam na drugi razne testove. Ne brinem se ja za kvalitet zvuka i dugotrajnost. To sam već... To mi je da kažem hobi, s time radim, baratom. Ajde opet, pitat ću te, pri kraju smo, da li bi istakao neke još firme, to sam te pitao, neke uređaje koji sam tebe ostavili dobar utisak, da li bi to nešto... To smo nešto malo pomenuli, ne bi to da malo bi pomenuli, ja rekao bih da li bih hteo da pomeneš, ako vraćam te opet. Ne. Dobro. Reci mi, pošto smo što kažu pri samom kraju, ajde, predloži tri diska po tvom izboru. Muzika. Diska, ploče, muzika. Muzika, šta bi ja? Šta bi ti preporučio? Ajde, krene kad sam bio mali, šta sam zavolio i dan danas volim. Muziku Pink Floyda, recimo. Dark Side of the Moon je za mene. Izuzetna ploča, to je moja prva strana ploča koju sam kupio. Recimo, kupio. Mama i tata su mi dali pare, a ja sam tražio da se to meni kupi. Dark Straits. Sultani Swing, odlična pesma, dobra produkcija, dobra rock produkcija. I neki malo moderniji rock fazon, nešto tipa Rammstein ili tako nešto. To ne kažem da je reprezentno za zvuk, ali je dobra dinamika, dobra atmosfera i dobro je nešto da se potpuno novo čuje. Naravno, ja nisam već band iz 90-ih, ali stop sad pričao kronološki 70-te, Pink Floyd, pa Dire Straits malo posle, pa Rammstein još malo posle. Znači, to je, eto tako to da pomenem. Tri, Stevie Ray Vaughan si mislio. Stevie Ray Vaughan, strašan muzičar. Pa to je posebna priča. Eto sad, vidiš kako ono što sam rekao, daj da ne pominjem imena, nekoga ću zaboraviti nekog. Stevie Ray Vaughan je izvanredan gitarista, bluzer, rocker. Nisam ja rekao, danas ja više sviram, mnogo više sviram bluza. Ja sam te njegov brata slušao, koliko se sjećam, Jimmy Vaughan. Steve Ray Vaughana ja baš volim, njega ja baš volim i ja vi kažem, danas ja mnogo više sviram taj blues rock nego sam heavy, to valjda ide sa godinama, sad sa 52 godine, valjda mi je to i normalnije da sam u nekim blues vodama. Znači njegova produkcija, on je za mene izuzetan gitarista, njegova muzika je za mene nešto što je jako bitno, i melodija i energija, ima tu i pevanja, ima i tu i instrumentalnih pesama, znači izuzetan gitarista. Ima i dobrih snimaka, znači ja da gledamo čisto audiofilski, ima tu jako dobrih audio zapisa. Čak mogu da se puštaju za upoređivanje uređaja. Ne mislim sad svaka ploča, svaka pesma, ali može da se izabere neka pesma da kaže ovo je dobro snimljeno, vredi čuti na nekom dobrom sistemu. Dobro, Stevie Ray Vaughan su, ne znam, mnogi su ga i proglašavali kao najboljim gitaristom. Da je on jesu, kralj! Da je mogo onda odsvira neke stvari što drugi nisu. On je baš bio specifičan, nažalost tragično je završio mlad, je poginuo. Završila se ta karijera, takav jedan muzičar,
tako da je stradao u jednoj nesreći, da li helikopter ili avionska nesreća, mislim da je helikopter. Stvarno ne mogu sada i nije bio, da se sreći. Kažem, nije bio čovjek u nekim godinama mladim. Izuzetan muzičar, veoma ga cenim. Umetnik, pravi umetnik na gitari. Šteta. Da li bi nekog još izdvojio, neki album još da bi dodao? Ili nekog muzičara? Pa znaš šta, iz rock domena ima gomila rock bendova koje vredi pomenuti. Šta bi preporučio još? Ako možeš da setiš, možeš. Stari rockeri tipa Led Zeppelin, Deep Purple, to su izuzetni bendovi, lepa muzika. To je muzika s kojoj sam ja odrastao, ja to i dan danas volim. Zatim malo jači zvuk ovih heavy, Iron Maiden, Judas Priest, AC/DC, znaš, izuzetna muzika. I ovi malo novi posljednjih, što kažemo neki tad novi. 90. kad se pojavili neki novi klinci, Prangijaši, Nirvana i takav sličan band. Sve to dobra rock muzika, interesantna za slušanje, ima tu i prosječna ili dobre produkcije, vredi to slušati. Sve to rock muzika, dalje to blues rock, heavy rock, sve to rock and roll, status quo, ajde kažem, opet, legenda rock and roll muzike. Sve to vredi imati u kolekciji, ponekad staviti ploču, ponekad staviti CD, već kako ko voli. Isto tako iz džeza nešto vredi poslušati, klasična muzika takođe, to smo naravno slušali manje. Muzika je šarolika, raznovrsna i postoji u svim nekim sferama, da kažem, i za razne emocije, ko je tužan ima takvu muziku, ko je vesel ima ovakvu muziku, ko će neku buku ima tu rock muziku. Znači sve treba odabrati u trenutku, treba svoje emocije spojiti sa muzikom, treba uneti sebe u muziku, muzika je duša, umetnost, samim tim i ova naša tehnika je isto to, ona reprodukuje tu umetnost. Šta bi rekao za kraj, možda nešto te nisam pitao, a teo si da kažeš ili možda se nešto, što kažu, javilo ti se u glavi nešto što bi evo, javilo mi se, kažeš. Malo smo pomenuli, eto, taj moj hobi, znači, pojačala. Meni je onaj deo gitarskih pojačala i audio pojačala, da kažem, potpuno jednak. Ja sam, meni je ljubav jedno i drugo. Znači, to ne odvajam, jako mi je bitan i jedan opseg i drugi opseg pojačala, taj nivo i ovaj nivo. No, to ne odvajam, mada su oni ovako u realnom svetu potpuno dve različite stvari. Ali eto, ja radim na ta dva koloseka, zanima me to. I jedno i drugo mi je interesantno, to ću i dalje da nastavim ti hobije da se bavim. Znači to ja ne odvajam. Audiofili koji se samo bave audio u redu, gledaju samo taj sistem audiofilski. Većina muzičara samo gleda gitarski deo, ali ja sam izgleda nekako tu između, spojio sam jedno i drugo i to ne mogu da razdvojim. Meni su jako bitna i moja gitarska pojačala i moja audiofilska pojačala. Kao i od drugih konstruktora, mnogo cenim neki ljudi, volim kad vide da su nešto napravili, što jako dobro zvuči, svaka čast treba, treba nam se sve više i više. Ali smo rekli da vreme digitalije će možda da nas pregazi, pa sad vidjet ćemo. Dobro, mi ćemo se boriti koliko možemo. Da. Da, da. Bar oni koji vole da. Lampaše, pa... Pa lampaši, to je, što se mene tiče, to obavezno, znači radim lampaši i dalje ću da ih radim. Tranzistoricima sam probao, pokušao, ali ja sam se opredelio za ovo. Dobro, ti kao muzičar možda proceniš šta prirodnije zvuči, da li lampa, da li tranzistor? Lampa prirodnije zvuči. Tranzistor je malo sirov, ali to je opet sve malo, kažem, u domenu perfekcionizma. Neko neće ni da primeti razliku. Meni lampa zvuči malo lepše. Neko kaže parni, neparni harmonici, jedni više prijelo i ovo. Ja, da ne ulazim u teoriju, single landi, push pull up, ovaj prenosi parne, ovaj ne vijava, to su komercijalne malo stvari da se prepucavaju preko novina, ali neke stvari u tome postoje, ali neke stvari su potpuno samo radi priče. Da li bi dodao još nešto za kraj? Mislim da sam dosta rekao za neku poruku, nešto. Volite ljudi muziku, muzika je jako bitna, tehnika nam služi da ta muzika nam što lepše
dođe u, da nam lepše dođe do nas, da nam lepše dan, da naša soba lepo zvuči, eto, to je to. Da ne bude tišina, neka grobna tišina. Hvala ti puno što si bio moj gost. Hvala što si me pozvao u emisiju. Meni je drago što si bio gost, zato što te pamtim iz tih nekih jako lepih vremena. Edi, meni je drago. I neka vremena kad sam ja tako ono što kažu, tragu hi-fi-u, gledao, išao po sajmovima i išao u taj klub audiofila. Meni je to sve tad bilo jako, jako zanimljivo. Sve to čuti, videti i pogotovo domaći konstruktor. Eto, to mi je bilo ono jako zanimljivo u to vreme. I kažem, 90-ih, eto, imao sam prilike da slušam jedne zvučnike od Viktora Bradača. Takođe bilo na Sensui pojačalo, ali mislim da je model bio AU 9900. I to je jako, jako lepo. Jako lepo svirao. Hvala ti puno još jednom što si bio moj gost. Ovo je bila emisija Ne može to bez kabla. Moj današnji gost je bio Atila Milojković, Atila sa 2T da naglasim. Konstruktor lampaških pojačala, gitarskih pojačala, muzičar. Možete ga naći na Facebooku Atila Heller, znači Heller Band. To bi bilo to, gledajte nas ponovo sledeće nedelje, vidjet ćemo da li će to sad biti u četvrtak, verovatno. Veliki pozdrav za celu Srbiju, za dijasporu, živi bili i svako dobro vam želim. Bežični znači bežic, to ti je to što ti kažeš kabel, beskabelni. Ne radi to bez kabla. No, kako ne radi bez kabla, što priđeš? Možda kepane, pa ja vas portujem, ali to ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Alo! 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 Ama radi, ne zebaj, molim te, radi, nego ja ne znam kako se pali ovo pino. Pa ne može se upali bez kabla. To ne može bez kabla. Ma može bez kabla. Radio 2.